Veliki pozdrav svim ljubiteljima američkog futbola, ponovo smo u Infinity Lighthouse studiju i radimo novi sport klub NFL podcast, sa mnom su Jimmy i Vanja. Pričat ćemo o prethodnom šestom kolu u NFL-u i naravno dati prognoze za novu nedelju, ali prvo ćemo reći kako stojimo sa prognozama za prethodnu. Evo ga šampion ovamo levo od mene. A dobro, kad si tako počeo, ja sam te ostan skroman. 10-4 prošle nedelje. Jako. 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 Samo sam jednu nedelju imao ispod 10. Pa da. Znam, treću ili četvrtu. Treću, da. Treću sam imao 8. Evo je moja nedelja ispod 10, 9-5. Moja isto. 7-7. Znaš kako je lepo krenulo kad sam ono, idemo redom i onda samo naiđemo ovako na tri utakmice u nizu koje sam pogrešio. Prvo Broncos i Patriots i za mene iskreno šok. To sam i ja pogrešio, da. Pa onda Packers i Buccaneers. Isto. E, to je Srđan, mora rekao mi obavezno kaže da sam ja pogodio. Ok, Srđan to pogodio. Jeste. I iskreno nisam očekivao da će Tampa igrati na ovakvu, ali odbrana Tampa igrala mnogo bolje, a Rodgers se nekako izgubio i onda Rams i 49ers i nakon onog fijaska protiv Miami, ja nisam baš očekivao da će ovako igrati. I to su ono tri utakmice za redom, bam, bam, bam. I ode ovaj moj dvocifreni broj pogodaka. Ajde da pričamo malo o zanimljivostima koji su širom NFL-a. Ja bih da krenemo od Miami-a, s obzirom da sam imao tu čast da radim Miami protiv Jetsa na NFL, hvala vam. I molim vas više nemojte radite ovo. Znači, pomerite neku utakmicu iz prvog termina, stvarno nema smisla da radimo Jetsa više. Miami se odlučio nakon onog drive-a koji je Tua, pa da kažem, startovao, da će Tua biti startni quarterback Miami Dolphinsa i ja to ono ohrabrujem. Mislim da je to pravi potez, mislim da je vreme da vidimo te mlade quarterbackove, jer ovi koji imaju 37, oni polako, ali sigurno treba budu backupovi i idu u penziju. Ja se ne slažem. Objection, što bi rekli. Zašto se ne slažem? Zato što Miami igra dobro. Miami je trenutno drugi u svojoj diviziji. Ko bi rekao? Ne vidim razlog da se sada kvari takva vrsta ih dela. Mi kao da je Flores rekao ova sezona nije bitna, pa ako uđem u playoff to će biti slučajno. Prilike takvu poruku šalje. Ekipa ima 3-3, bolji su od Patriota trenutno i kao izbacimo quarterbacka koji nam je doneo 3 pobjede. Pritom Fitzpatrick je pregazio Jetsa, a Tua je ušao samo da baci koju loptu i da malo skupi iskustva. Ja se slažem i ja bih volio da Tua više igra. Ali pre sam očekivao neki katastrofalan scenario Fitzmagica koji ono uništava svoju ekipu i oni su sad recimo 1-5 pa kao ajde da uđe tu, a ono sezone nakon otišan izbrdo. A ovako Miami, mislim da smo to pričali ranije, odbrana izgleda prilično dobro, da. Nisu uopšte loši, u napadu se Gesicki pojavio ove sezone, što se tiče hvatača, Devonte Parker igra ok, pa malo ne igra ok, ali u suštini on je povređen, mislim da je to glavni razlog. Da i Preston Williams igra. I Preston Williams tako igra vrlo korektno. I znamo svi da Gaskin je ono imao breakout sezonu ove godine. Tako da ne vidim baš razlog Miami-a da... Ok, ne kažem da je ovo poruka, odustali smo od sezone, ali to bi bilo kao da recimo sad Bucks i stave Brady-a na klupu i ubace, ne znam, Blaine-a Gabberta ili recimo da Packersi sad izbace Rodgersa i stave Lava. Ajde, možda je to bolje poređenje. Pa da. Potpuno mi nema logike. Ili Saints i izbace Drua i stave Jamesa. To mi je tako delo. Dobar, to je baš, baš ekstrema. Baš si pretjelo. Ja, ne znam, Miami je dobio postavljanje 3-4 i stvarno Fitzpatrick igrao baš dobro. Generalno igra jako dobro i onako slačionice uz njega i to je bilo i prethodna sezona, on i kraj sezone u stvari omogućio Miami-u da pokažu da se kockice polako sklapaju. Ono što mene malo čudi jeste ta odluka. Očekivao sam iskreno, baš sam rekao prenosu, drugo poluvreme da igra Tua. I svaki put kad sam vidio Fitzpatricka na terenu, bio sam u šoku, mislim, što ne protiv Jetsa? Da. Šta Jetsi mogu da učine da uspore tu ili da preokrenu ovu utakmicu? Mislim, bukvalno ništa ne mogu da učine, nemoćni su. Međutim, tek na kraju smo videli. Možda je ovo sada prilika da Tua uđe u igru, jednu utakmicu i da vidimo na čemu i on. I ako bude bio loš, vrati se Fitzpatrick. Ako bude bio dobar, ok, idemo dalje, ako pobedi. A možda i ovo, da kažem, unapred ispisan scenario, gde je dogovoreno da će nakon šeste nedelje Tua startovati kako god da funkcioniše ekipa. Moguće, zato što Miami ima bye week, čini mi se, ove nedelje, pa tamo da se uigra sa starterima i to je to. Pa da. Tako da ono, to je jedna informacija. Panthersi su ponovo otvorili svoj facility. Što se tiče nekih novih COVID igrača koji su zaraženi, ja nisam pročitao ništa.
Znači, delo je da se onako malo smiruje situacija. Ja ne mogu da se setim. Prošle nedelje smo spomenuli trade zapravo, što su Chiefsi pokupili Liviona. Ne, da. Jesmo. Okej, okej, nisi sigurno. Prošle nedelje se desilo bukvalno, bilo je i komentara u toku podcasta, ali ovaj, eto, Jetsi su jednog defanzivnog tekla poslali u Tampu da zameni V2V-u. Još jedan trade. Očekujemo i dalje, ima još dosta tradeova. David Njoku je tražio trade iz Brownsa, s obzirom da uopšte John ne, Ross isto. Ne učestvuje. Tako pa je, John da, Ross. Ima igrača, pa ja očekujem, znači do 3. novembra, vidimo da nekoliko igrača za Cincinnati nije zadovoljno ulogom i uglavnom ovi veterani. Dobro, Ross nije veteran, mislim, ništa nije pokazao, ali ovaj Gino Atkins, na primjer, nije zadovoljan, Dunlop takođe, jer rotacija je funkcioniše po principu da oni igraju 30-40% snapova, da se vidi šta imaju od mladih igrača, oni su na zalasku karijeri i možda neki kontender ih pokupi. Bengalsima koji su u rebuildingu trebaju mladi igrači, mm-hmm, i možda se to desi. 3. novembar, eto to da kažemo, je rok za te trejdove. Dobro. Tako da imaju još neke dve nedelje da se malo izmeša liga. Da. I mislim da mnogim timovima zbog velikog broja povreda u defanzivnoj liniji bi značio jedan iskusni defanzivni end ili tackle. A ovim timovima koji imaju ono, pretenduju na 5 pobjeda ove sezone, bukvalno je sve jedno bolje pik nego igrač koji će se penzioniše za godinu dve. A što se čuo da hoće možda da tradeju Jetsi i Darnolda? To će biti... A da li ste čuli priču da je Atlanta pokrenula priča o trade bloku Julio, Matt Ryan, svi, da su praktično svi na ono, izvolite? Pa, mislim, sam misli Cam Newton i Julio, to je bilo dobro. Gledaj, kada sledeće sezone dođe novi trener, on će želiti verovatno svog quarterbacka, neki novi igrač. Mislim, i Julio je već godinama tu. I ovo je možda poslednja ono prilika da se unovči. Julio sad može da se unovči za dobra dva pika. Da tako kažemo, je. I dalje je čovek jedan od najboljih hvatača u NFL-u. Znači, to je legitimna. Slažim dva pika. Možda ne dva pika prve runde, ali neka bude prva druga i treća. Ili druga i treća, i to je opet velika stvar za neki tim koji je rebuilding. Drugo, Atlanta je pronašla Gage-a. Gage je odličan hvatač. Calvin Ridley, naravno. Može da bude broj jedan, mislim. Tako je. Tako je. Ali meni se sviđa Atlanta. Ne znam odakle si planirao da krenemo. Da, pa znaš kako, krenut ćemo ovo po redu, kako smo ono i prethodne nedelje najavljivali. Da, ajde pričaš i Atlanta onda kada stignemo do nje. Jel? Ali ja mislim što se tiče ostalih vesti da je u suštini manje više to. Mirna nedelja. Mirna nedelja, igra se utakmicu u četvrtak i to Fila i Giants i tako da. Ono. Mirno pred ove što bih rekao, calm before the storm. Da. Da. Ajmo, krećemo od prve utakmice, nije bilo četvrka, znači nedelja, on je termin od 19 časova, Ravensi protiv Eaglesa. E, sad ću ja da kažem šta sam ja sve video na ovoj utakmici. Ravensi još jedan meč kreću brutalno, ne zbog toga što napad igra brutalno, onako izbalansirano, njihov napad, odbrana, sve funkcioniše lepo, vode 17-0, kao i u prethodnoj nedelji i onda, ne znam, gas prestane da radi. Pa pocenili su Philadelphia u tom smislu. Mislim, Philadelphia je taj večiti underdog i oni zaista bio bitke do kraja. A Baltimore je verovatno nakon 17-0 razmišljao, ok, ovaj meč je gotov, Philadelphia igra sa ono slučajnim prolaznikom koji hvata loptu, još slučajnim prolaznikom koji blokira u ofanzivnoj liniji. I verovatno je mindset bio, ok, dobili smo ovaj meč, to je to. Ali Eaglesi su ono bili u igri do samog kraja. Da se vrate i da bude produžetak. Eto, to da kažemo, jako je dva poena razlike. Najdalje što su Eaglesi mogli u regularnom delu je do izjednačenja. Ali opet imali su pretvaranje za dva poena, to je moglo da ode na... I se uplaše. Šta? Ne, daleko je to. Gledao sam s drugarom koji isto, pozdrav za Luku, koji je navija za Eaglese i to je bilo ono prvo polovreme očaj, baš smo se šalili na njegov račun, baš je bilo ono fly Eagles fly, gde su orlovi i to, jer ono stvarno bi izgledalo jadno od Philadelphia, njihova predstava. U prvom polovremenu je bila grozna, ništa nije funkcionalno, ni trčanje, ni pas, a odbrana je bila ono rastavljena. Stvarno jako loša predstava i onda ja sam morao da krenem na sport klub da radim Miami Jets. I ovaj, samo bukvalno za 10 minuta koliko sam bio u kolima, gledam Philadelphia, šta, dva touchdowna, rekao šta je bre, ovo je moguće da se vrati u utakmicu. I onda sam ovaj ispratio do kraja. Znači, stvarno svaka čast igra se, što kažeš, taj underdog mentalitet je opet se pokazao i opet, Sanders je opet imao ono jedno trčanje od 70 yardi, to je već druga nedelja za redom, zato što jeste fumblovo i bila malo srećna okolnost da taj fumble baš završi u end zoni. Ali da si i povredio, neće ove naredne nedelje igrati. Boston Scott igra celo drugo poluvreme. Da. I ovaj, to je problem još jedan za Philadelphia koja ove godine muči muku, ali bold prediction, Fila dobija Dallas.
I, znači, kada, meni, za dve nedelje? Meni, da, za dve nedelje. Znači, Fila sad protiv Giantsa pa. Može da nađe neki način da ostvari pobedu. Meni je smešno što mi imamo 10 timova s jednom pobedom. Ove, ili manje. A tri su... A evo je šesto kolo. A tri su. Ono što je mene ostavilo najveći utisak jeste čak 12 grešaka Baltimora u napadu. Da. To je baš bilo čudno, neko niste to očekivao od takve ekipe Johna Harbaugha. Opuštanje, da. To što ono Jimmy kaže, to je kad igraš kao da je trening, vodimo 17-0 i mi ćemo to lagano, ali ne smije da se zaboravi da u NFL-u nema lagane utakmice, nema, čekaj kad vodiš 20-0. Protiv Jetsa, da, ti moraš. Da, može i to. Da, ili ćeš da ubaciš rezervni tim, ili ako su starteri na terenu opuštani, možeš samo da dovede do neke povrede, do neke gluposti. Da, ono što pričam od samog početka, kad smo davali one projekcije, da me jako brine ofanzivna linija Ravensa i da će se to vidjeti protiv prvog ozbiljnog tima, a to će biti Steelersi za dve nedelje. E, to je sreće što imaju sad bye week. Ofanzivna linija pravi toliki broj false startova i toliki broj holdinga da je neverovatno, jer opet ponavljam, od kad Yande nema, dva garda i centar, izmešano, neiskusni igrači. I tačno se vidi da je ta sredina defanzivna, ali nije problem. Znaš šta bih ja dodao? Holdinzi su normalna stvar kada ekipa toliko trči, kao što Baltimore trči. Baltimore ne trči toliko ove godine. Da, upravo si, smanjili su odnosu na prošlu godinu. Ali dalje po meni spadaju napad koji se predominantno oslanja na trčanje. Ako, ajde da ne kažem, stoji. Nisu 50-50, ali su barem 55-45. Možda su čak i 60-40 u korist igre trčanjem, da. Ja bih rekao da su pre 60. Tako da kad je takav koncept, prosto holdinzi moraju da budu deo takvog vrsta napada. Ok, ima i drugih ekipa, recimo 49ersi, ako se ne varam, oni su prilično disciplinovani. Jasne. I oni su ekipa koja bar bi trebalo više da trče i mislim da su to sad upravi... A do njih su povrede dosta usporene. Da, ali ajde, doći ćemo do njih. U svakom slučaju, ne znam ni ja šta bih rekao o ovom meču. Baltimore je rano izdominirao, definitivno su se opustili. Eaglesi imaju taj mentalitet neodustajanja, ali Eaglesi su toliko propušteni šansi, to je neverovatno. Šta može Jalen, njih da trgne? Ušao je Jalen Hurts. E pa to. On može da trgne. Videli smo 5-6 nekih Wildcat formacija, mislim, Vance lepo blokira kada Hurts trči, nesebičan je. Ja, što je kao zaboravio. Bilo je par akcija gdje Hrc je možda trčao 3 ili 4 puta. Mm-hmm. Nije više toga. Dva dodavanja iza linije skrimiča. Da, u jednom od tih akcija, da, Vance jeste blokirao, toga se baš na desnu stranu, tako je. Tad je baš blokirao onako srcem, a na jednoj drugoj akciji uopšte se nije ni potrudio. E sad, okej, mislim, on je quarterback, ne možemo da očekujemo njega da bude neki. Ja mislim da je nakon onog blokiranja, s obzirom da je moj Hrc završio ispad, da, mogu da padne na njega, da. Tako je da je trener rekao, ej, aj nemoj blokiraš. Pa i pametno. Ono, quarterbackovi na Wildcatu ne blokiraju, jer ono, ako se povrediš, onda Hurts mora da stavi. Da, ali evo, šta sad za Eaglese, ono, da li ubaciti Jalena Hurtsa, da li nastaviti sa Vencom, mislim... Problem je to što Vence igra dobro, on pokrene u jednom delu igre ekipu i vrati ih do nekle. Mislim da treba ubaciti Hurtsa u većoj meri. Samo, ne da bude starter, nego da više bude ovakve hacija. Zašto? On je jedan od playmakera. Mislim, ubaci nekoga, kad već nemaš hvatače, on može da odradi neki read option dobro. Kad imaš treći za dva, treći za tri, drugi za dva ili tri. Zašto da nemaš tu opciju nekog run optiona da možeš i da... A znaš zašto? Mislim da to onda, bar Doug Pederson misli da to utiče na ego Carson Wentz. Mislim da je njegov ego mnogo fragil. Vidi. I s obzirom što sve što se desilo sa Folsom, ti da ubaciš Hrca sve češće i češće. Pa gledaj, to se sprema. To nije dobro da... Ne, da, to... Ili odluči preseci jednom nakon nekog meča da tipa poluvreme celo odigra Hrca ovako malo po malo pa sve više i više. Mislim da će to baš Vencu... Ali znaš šta? Mora se podredi tim. Da, ako mu je povređen ego, mislim, baš mi je žao, ovo je timski sport. Neka proba s badmintonom, sam neki igra, to ne ono u dublu, nego u singlu i neka cepa sam i to je koliko to. Koliko ga boli što su 1-4-1. Da, ali u svakom slučaju, eto, završio bih priču o Eaglesima. Nije stvarno zaista ni Vance, ljudi, ko hvata lopte, ko je Travis Fulgham, momak je dobar, ali ko je on? Ovo je još jedna utakmica gdje onaj double coverage iskreno odrazio se u pravom trenutku da se zagradi i da pokupi hvatanje. Neke stvari koje je odradio ove dve nedelje meni govore da su Eaglesi onako pogodili hvatače, jer nisu pogađali u prvoj i drugoj rundi, već 2-3 godine, to ono što ja pričam, da izbor. To je, ja kažem, i Ravens je isto tako biraju hvatače.
retko kada pogode. Eagles imaju isti problem. Evo, i Agolor im je bio pik u prvoj rundi. Čovjek je odigao dve utakmice i nestao. Mislim, nestao u smislu povredio se. Gde je Deshaun Jackson? Gde je Alshon Jeffrey koji, kako stvari stoje, penzionisat će se ove godine? Bolnica. Pa znam, ali ono, u Filadelfiji moraju da promene verovatno ono, strength and condition treninga, trenera ili doktori, ja ne znam, ali ljudi već drugu godinu za redu njima moraju pola ekipe. Staff. Moraju. Njima je pola ekipe povređeno. Mislim, to ne liči NFL ekipu, to je zaista sramotno. I opet oni su tu u utakmicama. Iskreno, ja mislim da oni mogu dobiju Dallas. Iskreno, od Dallasa šta sam vidio, ja vam pričam. Doći ćemo do najave. Polako. Ali ovo to je bold prediction. Čuli ste od mene. Idemo, Lions i protiv Jaguarsa. Kako si lepo rekao da su Jaguarsi onako, kao prethodne sezone, tim koji će onako da iznenadi u prvom kolu, igra dobro i ono klasično, da zaronimo na dah duboko. Lions i tim koji je izgubio par utakmica na jedan posed, iskreno, imaju sve, samo ne znaju da se snađu s tim što imaju. To je za Lions najveći problem, ali protiv slabijeg protivnika smo videli. Je, dosta su, mnogo više su pritiskali Minšo i dosta je više bilo blicovanja nego inače. Defanzivno su bili bolji, da. Ali dobro kažem, slabiji protivnik. Ofanzivno sad ima tu razloga za frustraciju, vidim da i Marvin Jones sve manje učestvuje u tim hvatanjima, što naravno dovodi do njegove frustracije, imamo bolju igru trčanjem. E pa prozvali smo Swifta i... Dobro, ovo je bila njegova utakmica, da. Ali Adrian Peterson dok je, ja mislim da se povredio, da je to bio problem. Tako da vidimo ovde malo u statistiku, da zađemo što se tiče Peterson trčanjem, 40 yardi, ali touchdown, Swift 116 yardi, Kerryon Johnson polako sigurno ispada tu iz slike, da. Gubi se on. Mislim da će on biti trejdovan ili na kraju sezone otpušten, pa da. Jer da, ništa ne pokazuje i kada ne dobija ni puno šansi, a i kada dobije to malo prilika ne iskoristi baš na neki najbolji način. Ali u svakom slučaju, mislim, ja sam tu očekivao pobedu Detroita, baš kao što si rekao, mislim, negde smo to ispominjali, ono, Jacksonville, mislim, to je to, nažalost, prošla je ta magija, oni toliko traju, 3-4 utakmice i posle toga se stvari moraju vratiti u normalu, oni eventualno iznenade neke ekipe na početku, ali to ne može da traje večno. Minšu je imao 243 yardi, touchdown, interception. Što se tiče trčanja, ovo je bila utakmica gde su bili potpuno zatvoreni. Gde Robinson imao 30 yardi trčanja. I kad se to desi, oni se ne pojave. I to je bio najveći problem. Jeste Cole imao 143 yardi i onako, bilo je tu igre dodavanja, ali kao što si rekao, bez trčanja ne može. Za Jacksonville sve mora da funkcioniše onako kako su zamislili da bi bili u utakmici. Ovde nije bilo tako i ono, nije blowout, ali je ubedljiva pobjeda, znači duplo više poena da. I jače od toga. Pa da, Detroit će retko koga blowoutovati i retko koga će onako lagano pobediti, zato što njihov sistem igre je takav da oni ne rade te stvari. Prosto. I oni su ja ih svrstam u tu kategoriju, ekipa igraju koliko je dovoljno se pobedi. I kada se dostigne ta neka granica koliko je dovoljno, onda se samo održava. Troši se vreme praktično, trči se, bacaju se neke bezbedne, kratke rute i to je to. Nema tu nekog show futbala. Ništa, idemo dalje. Idemo na Falcons i Vikings. E, to je bila utakmica gde smo se mi onako malo izgrešili propisno. To je bio moj četvrti promašaj. Da, i jedan od mojih. Ja se pogodio. Sad, najavili smo da bi moglo da bude na obe strane. To je ono, kad smo analizirali, pričali smo o tome da u stvari nije ovo moćna Minnesota protiv nemoćne Atlante, već Minnesota koja ima jednu pobedu i koja je bila u dve, tri utakmice tu blizu. I s druge strane Atlanta koja je u svakoj utakmici bila, u stvari u jednoj nije protiv Green Bay, u svim ostalim utakmicama. Falconsi su bili tu, ali nisu mogli do pobede. Nisam očekivao da će igra Julio Jones, to je naravno veliki X faktor, menja sve u utakmici. I kako je odigrao, da. Da, i na kraju je stvarno bio čovjek igrač utakmice, ali bukvalno kao što si rekao. Minnesota s Mattisonom nije uspela da trči onoliko koliko je njima potrebno. Ja uvek pričam i rekao sam to i prethodne nedelje. Da bi oni bili uspešni, trčanje mora da bude na 100 plus yardi da bi Cousins mogao da igra quarterback. Imaju dobre hvatače i stvarno i Jefferson i Thielen igraju dobru sezonu, ali bez obzira da imaju dva Calvina Johnsona s obe strane, a da nemaju igru trčanjem, ne bi pobedili utakmicu. To je jednostavno tako. Minnesota ne može da igra bez running backa i evo da vidimo da tu statistički potkrepimo ovo što pričamo. Znači sve ukupno timski 30 yardi
trčanjem, a Kazins je bacio 343 jarde, 3 touchdowna i 3 intersepšena. I to 3 znači, intersepšena na početku, prvom poluvreme. Bunarenje, da. Ono što nikako ne ide. Na kraju 40-23 za Falconse, koji su eto bez trenera sa internim coachom uspeli na kraju da pokažu taj potencijal i vidjet ćemo. Ostalom, ovo što, ove pričice o trejdu, to može da ono sve da promeni, ali Atlanta nakon Superbola ne postoji. I bukvalno je pitanje u kom smeru ideš, jer eto, Matt Ryan neće igrati još dugo, Julio isto ne verujem da će igrati još dugo. Ja mislim da može Julio kao Larry Fitz. Ali gledaj, da. Larry, gledaj, Julio svake sezone povređen na bar 3-4 utakmice. Bar. Da, to je staš. Larry je tu na svakoj utakmici, Julio nije. Ja bih rekao nešto za kaži televiziju. Čujte se Atlante, verite ljudi. Ja garantujem da Atlanta sad pobeđuje prvi sledeći meč koji se bude igrao. Prosto, ja sam rekao, o, najopasnija ekipa koja izgubi trenera. U Atlanti da. Su se vide promene. Ljudi, ste videli kako je njihova odbrana igrala? Ok, najveći problem Minnesota jeste, kad govorimo o njihovom napadu, kad ne igra Dalvin Cook, igra trčanje nije onako kako oni žele. Ali, i Minnesota je razmišljala u tom smeru. Siguran sam da su smanjili taj planirani, da kažem, load, odnosno opterećenje za trkača, jer je tu Mattison, da. Koji jeste dobar, ali nije Dalvin Cook. I više se okrenuli igri kroz vazduh. Druga stvar, kada pogledamo nedelju nazad, igra kroz vazduh, kao što je rekao Jefferson, Thielen, jako dobro je funkcionisala i dalje se tu uigravaju, nije to u potpunosti kako treba. I oni su malo promenili game plan. Ali odbrana Atlante, 3 intersepšena, tako? Da, u prvom poluvremenu. 3 intersepšena. To je isto ona odbrana koja nije postojala jeste, prethodnih 5 nedelja. Jeste, ni protiv trže i 30 yardi trčanjem, znači to je i rush. Tako je. I pas odbrana koja funkcionira. Tako je. Ajde da kažemo, što se tiče trčanja, da je to verovatno zato što su Minnesota smanjili malo opterećenje svog trkača, ali da. I mislim da je razlog tomu upravo zato što je Raheem Morris, defanzivni koordinator, postavljen za poziciju interim glavnog trenera. Tako da ta odbrana se po meni probudila, mislim da on nije kratkog daha, mislim da će samo nastaviti da grade na ovome, a njihovom napadu je trebala odbrana. No. To je sve što je bilo neophodno Atlante da je pobeđivala, da se odbrana pojavi. I to malo samo da se pojavi, uopšte ne treba bude neka impresivna odbrana, nego samo izdržite. Da, pa dobro, i napad je morao da odradi svoje, do duše opet trčanjem je to bilo skromno, ništa ni preko 100 yardi timski, pa, grvi da, imao grvi 50 ništa. Yardi, ali Ryan je igrač NFC-a, ofanzivni za ovu nedelju, 4 touchdowna bez interceptiona. Još jedna stvar, ne možete da grešite i velika stvar kad imate Julia. Tu, kad je Julio tu, on diktira coverage, to je jednostavno tako. Sve je mnogo tako. Lakše. Mada, hoću tebe pohvaliti, Justin Jefferson stvarno igra iz nedelju u nedelju sve bolje i stvarno je nevjerovatan. Da, gledi, ja nisam to video. Ja sam, prva stvar zbog čega sam projektovao njega, po mom mišljenju, kao najboljeg rookie ove sezone. Samo po broju hvatanja, jer jako je teško da budeš konstantan, bez obzira što je college. Svi ostali momci koji su bili stvarno sjajni i zaslužili da budu draftovani u prvoj rundi su imali 60-70 hvatanja i veliki broj yardi. Šta vam to govori? Vertikalne rute da. I yardi nakon hvatanja. Tako je. Ali da imaš 150 hvatanja, to znači da znaš i kad ti je neko na leđima, znaš i u coverage-u gde je mala rupa u zonskom da se otvoriš, imaš potencijal da uhvatiš i vertikalnu rutu. Mislim, to govori o yardima koje je postigao i broju touchdowna. I verovao sam da dolazi u sistem gde će biti, naravno, opcija broj 2, što je isto jako bitno da ne igraš odmah kao prvi primarni hvatač, već da imaš, da coverage diktira neko drugi, a to je Thielen koji ove sezone fantastičan. Igra dobro, igra odlično. Imamo jedan komentar na ovu utakmicu od našeg pratioca Favela Kube 4. Minnesota ne može da pobeđuje bez dobre igre trčanjem. Kazans baca 3 interception u prvom povremenu, nije on Kube koji treba da igra isto kao Garoppolo. Mislim, to je ono što smo ovdje i govorili. Minnesota da. Bez igre trčanjem ne može da funkcioniše. Tako da, da, mislim, ovo definitivno se slažem. Vanja, ti vodiš računa o ovim komentarima? Ne, hoćeš ti be. Mislim da hoću da ti. Ja? Zato što imaš veći ekran. Volio si prilici. Potrudit ću se. Mislim da je to. Da, imamo i ovdje. Atlanta je bila bolji tim, ali Kirk je bacao gluposti. Malo, da. Kirk je bio Kirk. Klasičan. Tako da ono, odigraju na utakmicu za ocenu 10, drugu utakmicu, pa kao. Idemo dalje, idemo na Bengals i Colts, ovo smo onako jednoglasno rešili u korist Indianapolis Coltsa. I 31-27, ali kakav twist je bio. Znači, Bengalsi su poveli
laganih 21, znači da. 3 posjeda, 3 touchdowna, rešili sve i ono, šta je problem kod mladog tima, ne znaju da privedu utakmicu kraju. To bilo što je, znači ovo nije jedna jedina utakmica, bilo ih je još ove sezone gde su oni mogli da naprave čudo i da reše protivnika, nisu. Mladi tim, neiskusan tim i na kraju kolci na neko iskustvo, znači ja gledam on intervjuje Filipa Riversa i mislim se čoveče, ćuti, prihvati pobedu i ćuti. Znači ništa nije bilo dobro za Indianapolis do samog kraja kada su uspeli da, da preokrenu, ali toliko busanje u grudi za pobedu nad jadnim Bengalsima, to je ono, meni nepojmivo. E, pa svaka pobeda im je očigledno veoma važna. Pa jeste, neočekivano je da odbrana ovako loše igra. Ali pazi, njih tek čekaju dueli, znači to je e, ono to protiv biće, dobrih pa. Timova. Oni su izgubili od Brownsa. Baltimore pa, i Steelers su rešili Brownse lagano. I, mislim, ja verujem da će rešiti i Coltse lagano. Hoće. Pa pazi, Coltsi imaju u poslednjih 10 čak 4 ekipe koje su neporažene. I to je pakao. A 9 ekipa koji imaju pozitivan skor. Isto što je po meni highlight na toj utakmici, to je trčanje u prvom poluvremenu nije postojalo za Coltse. Mada, okej, okay, to je verovatno kombinacija odluka, odabir akcija. Obzirom da su imali taj zaostatak vrlo rano, verovatno su odustali od trčanja. Nisam pratio taj meč više od nekih onako najbitnijih stvari. Ali ono što znam je da u trčanju u prvom poluvremenu je možda bilo ukupno za 30-ak yardi ili tako nešto što je baš loše za Coltse. Ja i dalje tvrdim da Coltsi takođe treba da budu ekipa koja će prvenstveno se oslanjati na trčanje, jer Philip Rivers, ako je ikad i bio neki elitni quarterback... E, ne, sad se vređam. Ne, ne, ako sam elitni, nisam rekao dobar. Dobar jeste, ali elitni, ako je ikad bio elitni quarterback, to sada više nije. On je sada quarterback koji dosta forsira. Nema tu hemiju i konekciju koju ima sa hvatačima u Chargersima s kojima je igrao ono 10 godina zajedno. Tako da mislim da formula za Colts je definitivno trčanje i to Taylor koji odlično trči uspostaviti što ranije i onda naravno na osnovu toga razvijeti tu pas igru i uključiti sve ove momke, a imaju oni, oni jako dobre, jako dobar hvatački korpus. Otkriva, mislim tu i na tight endove. Tight endovi, evo ga Barton. Barton se vratio i Chicago ga je preplatio, bio je povređen i ništa pokazao za Chicago, Philly igru lepo, mislim. Bacio je Philly special. I evo ga sada, dva touchdowna na utakmici, mislim to je još jedan, znači i Ali Cox i on i Doyle, tri tight enda. Timovi s tri tight enda su jako opasni. Evo vidimo da Ravens i ove sezone imaju toliko problema jer su izbacili jednog iz miksa. Da. I mislim da tri tight enda znači ne samo za pas igru, već i za blokiranje, za trčanje i ono što si rekao, jeste game plan bio kad gubiš 20 razlike, batali malo trčanje, ajde da kompletiramo neko dodavanje, ali posle su se malo vratili i mislim igra trčanjem, evo sad kad pogledam, ovo je baš smešno. Oko 70 yardi na kraju imao, čini mi se, Taylor. Da. A dobro, jurili su rezultat, ali Rivers je uvijek volao da ima tu konekciju sa tight endovima. Imao je čitav život Gatesa i navikao se na to prosto. I ja sam iskreno šokiran da odigrao dobro. Stvarno je imao najbolji meč u sezoni. I da, jeste protiv Cincinnati, sve stoje, ali to je neka pozitivna stvar. I kao što si rekao, Miksa, to je dobra veza sa tight endovima. Mm-hmm. Tri tight enda koji su upotrebljiva, koji su, da kažem, krupni hvatači u tom smislu. Dobro blokiraju, a jako su pokretni, imaju prilično pouzdane ruke i dobro hvataju. Ali opet, tvrdim da Coltsi moraju da pronađu način da obuzdaju Philipa Riversa, da ne pravi one neke besmislene. To je do Rajka. To mora Rajk da smanji broj akcija dodavanja. Ali Rajk je quarterback bivši. Jest, pa. On siguran sam da ne razmišlja tome je problem. U smeru, mislim, problem da mu je quarterback Aaron Rodgers ne je bio problem. Da mu je quarterback neko drugi ne je bio problem, ali... Ta južna divizija, mislim, rekao si raspored jeste težak, ali Colts su definitivno broj 2. Ako... Pa nema koje druge. Jer da, Houston je onako potonuo. Sad, Houston se polako diže i pričat ćemo i o tome, doći ćemo do njih, ali Coltsi moraju da učine sve što je u njihovoj moći da dobiju utakmicu. Znači, svaki interception Philipa Riversa je jedan od načina kako se ne dobije utakmica, svaka utakmica sa manje od 100 yardi trčanje, jedan od načina kako se ne dobije utakmica. Jer pravi prototip šta treba raditi, evo Tennessee postavi u toj diviziji. Jeste. Trči igre dobru odbranu i dodaj tu i tamo. Evo jedno pitanje, Dragan Mihajlović, šta se dešava u Sinciju? Prvo AJ tražio trade, sad i Ross. Pa to smo spomenuli. Pa da, to pričali. Ross traži novi početak. I nije s obzirom da ništa nije se snašao tako, je bio je povređen dosta. Moma koji bi u nekom drugom sistemu, kad bi neko znao da iskoristi tih 4-2 koje on trči kao vertikalna pretnja, on bi procvetao. Ja verujem u to. Samo treba da ostane zdravo. U Cincinnati-u postoji neka druga hijerarhija i sve. AJ Green, zašto bi on tražio trade,
Pa jednostavno rebuilding je i Gino Atkins i Dunlop, ja mislim svi ti stari igrači u Cincy-u mogu da traže trade samo da, da pobegnu iz te sredine koje u rebuildingu i bit će od sledeće 2-3 godine. Sigur. Znači u rebuildingu da bi osvojio nešto, da bi igrao playoff, čovjek imao koliko 6 utakmica u playoffu, izgubio svaku. A bio je ono hvatač sa 1000 yardi svake godine. Da, demolira, demolira od propala mu karijera. Kad si veteran, ne želiš da budeš u ekipi koja radi rebuilding prosto. Pa kad pričamo o tome veteran, ono da ti ostalo možeš 2-3 godine igranja. Jer taj rebuilding da, traje barem 4-5. Pa, da. Da. Što bi značilo da kada bi se ekipa tek sabrala, ti bi već bio u poslednjoj sezoni i igrao na ono izduvnim gasovima. A vidiš kakva je divizija. Vidiš da u toj diviziji u playoff nećeš ući sigurno. Nećeš. Jer već je napravljen rebuilding od ovih timova koji idu kao, znači Browns idu ka boljem, Ravens i rebuilding, Steelers. Kakvi Bengalsi oni, to nemaju šanse. Da, bar, da. Barem još 3 godine. Da. Pa da. Idemo dalje. Idemo dalje, još jedan, još jedan fail za mene. Ti si lepo rekao Chicago Panthers. Ja, mislim, verovao sam da može Chicago, ali sam se toliko izgrešio Panthers-e, koji tako lepo igraju i u ovoj utakmici su, su bili tu jednostavno, kao što smo rekli, odbrana Chicago je toliko dobra na svim nivoima da je ovu utakmicu ona rešila. Jeste. Mm-hmm. Znači, bukvalno je bilo toliko turnovera, fumblova, interceptiona, pritiska, sekova, prosto Teddy... Teddy nije mogao da se snađe. Istina. I bukvalno im je falio Christian McCaffrey u ovoj utakmici, Karolini. Da. Da su imali njega, možda bi bilo nešto lakše, jer Davis, koliko god je igrao savršeno ove godine, da zameni McCaffrey, što nije lako. Ne može. Imao je i on onaj jedan fumble. Da, da. Davis, možda eto da ga nije imao, možda bi utakmica bila interesantnija u tom smislu rezultatski. Ali da, definitivno kad igrate, šta je neka ključna stvar kako ja gledam kada je neko igra protiv Chicaga? Da li su se već streli sa sličnom odbranom? Mislim, po meni je odbrana Chicaga možda posle Steelersa ili rame uz rame sa Steelersima najbolja odbrana trenutno u NFL-u, ovako kad ih gledam i šta su sve sposobni da urade i kako igraju. I ako se ekipa nije srela s takvom odbranom, a Panthersi do sada nisu, pritom imamo poziciju, to je situaciju da je Teddy Bridgewater koji je tek došao u ekipu, glavni quarterback, da je ofanzivna linija onako, ništa spektakularno. I plus Teddy bi nije pokretan quarterback, realno. I da jeste, ne može da pobediš. Bolje bi se snašao, ne bi bio sekon 4 puta i konstantan pritisak. Ali znaš šta je stvar, nije on nikad sekon tako što je bežao iz džepa pa, pa je neko njega stigao zato što je on spor, nego zato što su toliko urušili džep da on nema gde da pobegne. Ne, Hakim, ovaj Hicks je stvarno zver. Ne, stvarno, na svakom nivou, da. I secondary, secondary odigrao fantastično, je bilo neki interception, što kažeš onaj fumble, čak je bilo i neke koji su vraćeni jer kao se desilo nešto, ali opet Chicago defanzivno igra brutalno ove godine, da. I ovo je neka repriza onoga kad su bili u play-offu, da, kad ih je odbrana vodila. Jer opet napad je toliko toga prokocko, pa dva puta su bili u crvenoj zoni. Ja gledam, ajde ljudi, neki smisao. Da, da. Molim vas. Znači ono je stvarno negledljivo ponekad. Da, nije ni false rješenje definitivno za njih. Ne. Oni moraju da traže novog kotrbeka. A ko? I šta da radiš sad kad imaš 5-1? A sad ide dobra sezona. Pa dobro, da, možda, da. Možda neki trade. Ne mislim sada. Sada ne, sad to je to. A ne za ovu sezonu, za narednu, mislim, ko da. nema ova godina još toliko, ova odbrana još toliko godina na sebi da može da igra naredne 2-3 ovako. Ali pa pazi, oni su jednom trejdovali i došli na drugo mesto za Trubiskog i dali kuću. Sad je pitanje Kicks. Da li će da ponove kuću. Ono. Mislim da neće, mislim da će oni pre da se oslone tako na nekog ili momka koji je već u NFL-u neko vreme pa gleda da promeni sredinu ili da... Znam ja jednog. Koga? Daka. Uf, nemaju oni para za Daka. Ma, nije samo to, Dak, verujem, je potpisao za Dallas. Da, ja si mislim da će Dak ostati u Dallasu. Ima par ekipa koje bi baš dobro poslužio Dak. Definitivno. Dak bi mnogima poslužio, mislim, Dak je kao, dobro potrebe. Koliko San Francisco. Nema govora. Ali u svakom slučaju, što se Chicago tiče, da, mislim, ova sezona izgleda dobro za njih. Dobro. Ali je pitanje koliko će to izgledati još. Iskreno da budem, znači ako su igrali sa Karolinom, treba da igraju, ne igraju sa Tampom, tako pobedili su. Da, Chicago. Thursday night, da. Onaj. Saintsi, oni ih čekaju, tako i čeka ih Atlanta, i to ova rebuild da. Atlanta, tako da... Ali dobro, opet 5-1, mislim to... Da. Unutar njihove divizije... Da, imaju i Titanse, Packerse. Da, uf. Ali zato imaju par lakših. U vidu Minnesota koji ima problem sa agresivnim ekipama, Texans, Jaguars. Ali ne znam da će se složiti sa mnom, ne možeš reći da će baš kao Minnesota oni ovako lako dobiti. Ne, neće, nego kažem Minnesota uvek ima problem sa timovima koji imaju agresivnu defanzivnu liniju, linebacker i secondary, a to je baš
Chicago. To je baš Chicago. Da, Rokon Smith baš je ove godine izrastao u jednog od najboljih. Pa ne, kad si okružen dobrim igračima, tako je. Nije teško, mislim, daleko od toga da nije dečko dobar igrač, ali ja kad pogledam njihovu odbranu, ne znam, ne vidim manu za sada. Niko ih još nije, svaka utakmica i ovo što su izgubili, niko ih sad nije rastavio. Ne, to je najbolja odbrana u red zoni. Stvarno, kad sjeđam se protiv Indianapolisa, ne možeš da ih probiješ, uopšte ne možeš da ih probiješ. Ja bih pohvalio odbranu Karoline. Jako dobro Karolina izgledaju. Karolina bih pohvalio svuda. Da. Ovo je za njih ovaj poraz. Ja uopšte ne smatram da je ovo loša stvar za Karolinu. Karolinu sam video kao tim koji će možda imati dve pobede. Tako je. Karolina je tu u svakoj utakmici. Ovo je jedan posed. Jeste. Definitivno mislim da. I rezultatski, ako se ne varam. A i generalno je, da, moglo da u celom, tokom celog meča se je izgledalo da ne zna se ko će pobediti. Mislim, Chicago uopšte nije bio toliko ubedljiv, ne da nije, nego su bili potpuno onako mlaki u napadu. I mogla je neka greška falsa da se desi, neki interception da se vrati do kraja ili nešto tako slično. Mislim, na kraju se to nije desilo, ali opet kažem, sve pohvali i za odbranu Karoline i mislim da Metro radi jako dobar posao u toj ekipu. Za prvu godinu. Ja ne znam da vrate Trubisku, ne znam šta da radi na toj poziciji do kraja sezona. Bolje igra Foles. Bolje igra Foles. Iskreno, bez obzira oni pobeđuju dok je Foles tu. To je tačno. Da, imali smo pitanje od Favela, Kube 4 isto, to smo sad pričali, da li je odbrana gura Chicago ka playoffu. Gura, ali pa neka, šta, pa kakve veze ima, koliko je timova bilo da ih je odbrana gurala. Pa još 7 sad ulaze u playoff. Tako je. Nije uopšte nemoguće. Nije nemoguće, ali u playoffu veliko pitanje je dok ćeš dogurati. Uguraće te odbranu playoff, ali pitanje u playoffu... Da. Pa pazi, oni kad su igrali u onaj playoff, kad su izgubili od Filadelfije, odbrana je gurala i sve radila i samo je trebao kicker da pogodi. Da, izgubili su na doing. Double doing. Idemo dalje, idemo na Washington protiv Giantsa, ovde smo svi pogodili, ali mogli smo i da ne pogodimo. Da. Mogli smo da ne pogodimo, mogli da bude produžetak. Mi smo ocenili da je odbrana Giantsa mnogo bolja nego odbrana Washingtona i da je taj napad Giantsa polako ali sigurno kreće, da će biti možda egal, ali da Giantsima dajemo prednost. Na kraju Washington je imao ekstra poen za izjednačenje ili dva poena za pobedu, išli su na dva poena za pobedu. Rivera je verovao u svog Kyle Allena, koga je i doveo iz Karoline. Mm-hmm. Allen onako tu i tamo. Mislim, ne znam. Neko mi je delo da Rivera Haskinsa je isforsirao samo zbog pritiska da bi bilo ok, pustio sam ga da igra i ništa nije pokazao, pa ću sada probam sa mojim momkom. Ja mislim da ga čak sad disciplinuje. Da. Sigurno. Pošto je bilo onih nekih priča da Haskins na jednom treningu nije imao ni jedno jedino ponavljanje, da je ušao u neku verbalnu diskusiju sa trenerima oko toga i mislim da ga sad Rivera, tako iskusan trener, njemu nije nikakav problem da ga katuje ako treba. Mislim, da, mislim da je on prokockao sve šanse kod Rivera, Haskins. Da. Mislim da je Rivera odlučio, ne da se odlučio za Lana, nego da je odlučio prosto da uzme quarterback. Odlučio se za ne Haskins, da. Tako da kažem. Bravo. To, ne Haskins klub. Dobro, ali nije odigrao mnogo lošo, skoro 300 yardi. Imao je jedan interception do duše. Vodio je tim u tom drive-u do izjednačenja ili do pobjede. Razumem kad imaš ovakav tim mlad i novu sezonu i prve godine si kao trener da hoćeš. Pa i Vrabel je ovo radio i kritikovali smo ga prva utakmica kad je probao da reši meč da ne ide u produžetak nego da pobedi. Svi su bili šta radi čovek. Onda je u sledeće dve to prošlo. Da. Onda imao dve pobjede i evo sada prošle godine finala AFC-a i dalje jako dobar tim. Tako da ja nekako mi to daleko kopipcim sve jedno je. Slažem se. To je divizijska utakmica, pobediš, izgubiš, išao si na to da protiv tima koji nema pobedu, išao si da zabeleže svoju drugu pobedu, taj mentalitet ima i Donovu jednu pobedu protiv Filadelfije, tako da mi je to okej, da li fali nešto u Washingtonu, fali mnogo toga, da li fali nešto u Giantsima, fali mnogo toga, i mislim da moraju jedni i drugi da rade mnogo, ovo su dva tima. I dalje od trci za prvo mesto u svojoj diviziji. Trci za playoff. Ovo je baš nečuveno, ja pratim NFL godinama. Bila je jedna godina da smo se ovako smejali isto za istu diviziju i evo opet se... Pazi, ovo ti je, što se čitave divizije tiče, druga najgora od 1970. Tako da, ne znaš šta kažem stvarno za... Ja sam mislio da će biti nerešeno. Još je da nema opet nijedna pobjeda, ali dobro, izvukli se Giants. Prva pobjeda za Joe Judge kao trenera. Ja bih samo podvukao obe ekipe, veliki problem online. Do. I jedni drugi. I dokle god se to ne reši, oni će da budu ovakvi. Mislim da Giants imaju bolji malo ofanzivnu liniju. Malo bolju. Mislim da što je prosto defanzivna linija Washingtona toliko dobra da i mogla da ih teroriše. Ali mislim da Giants imaju bolju ofanzivnu liniju od Washingtona. No, svakako je bio zanimljiviji meč od Miami i Jetsa. A to da dodam i to.
Da. Idemo dalje. Idemo na meč nedelje. Moje skromno mišljenje. Ali verujem da, da ima elemenata da kažete da je tako. Texans i protiv Titans. Toliko svega se izdešavalo na ovoj utakmici. Ali stvarno sve živo se desilo. Titansi koji su jako dobar tim, ove nedelje su se apsolutno oslonili kad ne ide Henry. I ta taktika ih je vodila i kroz playoff, ta taktika im je omogućala da budu novi utakmici. Šta smo videli kad nema bilo O'Briena? Brandon Cooks igra futbol. Tako je. Ali Brandon Cooks svake sezone igra, to kažem, on je svake godine bio 1000 yardi hvatač i doveden je da zameni Hopkinsa i on može da, ne može da zameni, ne može da bude toliko dominantan kao što je Hopkins. Ne privlači toliku pažnju od odbrane. Ali ako mu ne daš toliku pažnju, da, on će da te kazni jer je apsolutno dobar u svemu što radi. I naravno, s druge strane, ima par dobrih hvatača, par dobrih su doveli slotova da, da popune, da imaju još kompletniji taj napad da omoguće Dešonu da igra futbol. Odbrana Texansa naravno nije dobra, to svi znamo, ali eto, njihov napad ih je vodio u ovoj utakmici, čak su poveli, mogli da pobede na kraju, međutim, gledali smo produžetak i u produžetku svemoćni kralj Derrick Henry nema s njim u ovoj diviziji, ja ne znam, nema tima koji može da ga se zaustavi. Ali ne bih ja toliko fokusirao priču samo oko Derricka Henrya kad govorimo o napadu Titansa. Da, ne bi. Dobar ne je Tannehill. Odličan je playbook koji imaju, sve onako lepo uklopljeno, čak i ovaj momak koji menja Derricka Henrya, McFarland. Jeremy McLean, ne? Da li je McFarland ili tako? McNichols. McNichols, bravo, znam da je Mac da, nešto. Da, jeste Jeremy McNichols. Da, McNichols, i on čak lepo igra, kada dobije priliku, naravno niko ne očekuje da on bude tu. Imao je ono bitno trčanje 20 yardi. Jeste. 50 na kraju. Jeste. AJ Brown igra odlično, za sledeću utakmicu se vraća Corey Davis. Da, sa COVID liste. Da, koji je dobro započeo i koji u odsustvu AJ Browna, čak nije ni u odsustvu, AJ Brown igrali je... Igrali su da paralelno. Da, igrali su super. Tandem imaju hvatača od njih dvojci mladi, Davis i AJ Brown, John veoma zanimljivo. John Smith se povredio, najveći problem za Titans će biti Luan koji je pokidu prednji ukršten i to je to za ovu sezonu. I sad na levom teklu ćemo da vidimo kako funkcioniše. Pohvalio bih ja Tannehilla, kažem, 4 touchdowna, 1 interception, sve je to super. I pronalazi uvek pravo rešenje i ume da istrči tako i je. On, što je jako važno, ali za njega, to ono, da bi on bio na vrhunskom nivou na kom bio, Henry treba da ima veliki broj yardi, tako jer okay. njihov, on dodaje najviše njihov playbook je na play action i na rollout. I taj rollout on tako lepo izvodi, i lego mu je taj playbook, sve radi kako treba, ali opet, mislim, 200 yardi, 2 touchdowna, da. ti svakako skine ozbiljan pritisak. Jeste, ali da nije bilo onog trčanja Henrya 94 yarde, on ne bi imao 200, imao bi 120, otprilike, što je, da, tako je dosta, ali ok, svi znamo da se njihova igra zasniva na tom trčanju i NFL to zna, ali opet niko. Još uvek ga niko nije zaustavio, tako da kažem. Kako zaustaviš ono? Vidjet ćemo, zaustavit će ga neko. Imao je on prošle godine play-offu, ako se ne varam, imao tipa 80 yardi na utakmici gde su izgubili protiv Chiefsa. Tu nije imao tih famoznih 100, 200 ili šta već. Mora 100 da ima da bi oni bili tu. Pa to je kao Zeke i Dallas, to je prosto tako. Mene Firksir oduševio. Sad sam htio da kažem, da. Na ovoj utakmici se samo pojavio, on je naravno i prethodne sezone igrao jako dobro na momente, što znači samo da oni traže svog igrača za matchup na svakom i sad imaju toliko, što kažeš, imaju tandem hvatača, imaju 2-3 tight enda koje rotiraju, imaju 2-3 running backa koje rotiraju, imaju quarterbacka koje može da trči i da baci i sad će samo ispitivati, tražiti, jednoj utakmici će se iskaže jedan, u drugoj drugi, u trećoj treći. Hot hand, bukvalno, pristup. I tako je, igraju timski i svi slave, bilo ko šta da uradi, nema ega, igraju timski, taj mentalitet ih je doveo do finala AFC-a i može opet daleko. Tennessee će igrati sad ovu utakmicu protiv Pittsburgha. I mislim da je to pravi reality check i za jedan i za drugi, jer se nisu susreli onako sa brutalnim timom i ovo će biti onako matchup za sledeće kolo, to da najavimo. A ja mislim da Tennessee mora da traduje za jednog tekla. Mislim da će im to... Ofanzivno? Da, ofanzivno tekla. Mesto Luana. Da, fali će im to na kraju. Jer tebi je otišao Coughlin u Cleveland pre početka sezone, potpisuje tamo, sad i Luan ne igra, to si dva startna tekla koji su veoma kvalitetna, ti nemaš više. Mislim da treba da definitivno traduju za jednog tekla. Dobro, ima još dve nedelje. Ne znam, ja mogu samo da kažem da verujem Vrabelu i mislim da je odličan trener. Bila je jedna vrlo interesantna priča, ne znam koliko ljudi obratilo pažnju na to, za oni prekršaj 12 ljudi na terenu.
A za time out? Da. Kako pametna odluka. Ja sam siguran da je to namerno urađeno, da to uopšte nije slučajno. Znači imali su tri time outa, tri nešto minuta do kraja utakmice. Houston ima napad, drugi za jedan. U tom trenutku Tennessee ima 12 igrača na terenu. Houston izvodi loptu, sudija prekida, 12 igrača, da se prekida akcija, mislim da se prekida akcija, prekida čim se vidi da je 12 igrača. Da, da. Tako. Prekida se akcija, vreme stoji i dobija se gratis time out praktično. I šta se dešava? Dešava se da Tennessee u onom poslednjem drive ima jedan timeout. Naravno, nakon što je Houston postigao touchdown, nisu oni želeli da ih puste jer postignu touchdown, vidjelo su se borili do kraja. Ipak je u tom trenutku bila razlika jedan poen. Ali to je omogućilo Tennesseeu da dobiju taj jedan timeout. I opet vraćam se na početak priče. Mike Vrabel mislim da je odličan trener i verujem u njegove odluke i da ako se ne desi taj trade, siguran sam da je to zato što je on procenio i njegov trenerska osoblje. No, da imaju, da imaju nekoga. Tako to je ludečka inteligencija Mike Vrabel. 100%. Koliko ti treba unapred da razmisliš o tome, to stvarno skida kapu. To je baš impresivno. Pa pokazano mi od prve sezone. Stvarno velika promjena za Tennessee. Yes. Tennessee koji je bio prosek tim dok on nije došao. Ovdje Sean opet je odigrao neverovatno. I eto, od kad je otišao Bill O'Brien, gdje Sean igra standardno njegovo, njegovo samo dobro. Mora malo da im iskorači i odbrana. Jer ne, ne, ako primaš 30 poena, to je ono što ja kažem, ljudi mogu da kritikuju napad, ali ne možeš kritikuješ napad što daje 30 poena i gubi. Ne, da. Ne možeš da staviš, e, napad je kriv. Koliko su poena dali? Preko 30. Pa ne može, mora nekada se, znači da spustiš, na, primiš 27, 28, 21. Ti ćeš pobediti, a i to, i da primiš 27, koliko timova postiže 27 plus u ligi u proseku? Tako je. Znači to je 10 timova možda, znači ti bi trebalo da pobediš većinu utakmica. Istina. Stvarno s ovakvom odbranom niđe. Idemo dalje. Brownci protiv Steelersa. Uf, tu imam mnogo komentara zašto trpe Bakera, Baker napolje. Evo sad ću ja da ti kažem. Lepo sam rekao to. Znači, kompleks Brownca protiv timova iz, unutar divizije je veliki i to se neće desiti preko noći. Znači, oni će retko kada pobeđivati Steelers i Ravense, jer jednostavno su navikli da gube 20 godina od te dve franšize. Druga stvar, Brownci nisu imali pravi reality check ove sezone. Ajde da kažemo, prva nedelja... Dobro, Coltsi prošle nedelje. Do nekle. Pa do nekle, do nekle, ali njih su rešili. Ja kažem, Coltsi meni nisu ozbiljan tim. Coltsi su meni tim na nivou Brownsa. Dobit će slabije, izgubit će od jače. Istina. Brownci su u prvom kolu bili zgaženi od Ravensa. Ok, ajde prvo kolo, novi trener, nije bilo predsezone. Ravens. Nisu se uigrali Baltimore. Onda su se malo podigli, dobili ove utakmice, imali su, pa ja i dalje tvrdim da je Severna divizija AFC-a jaka, jer oni čak i s ovim porazom, oni imaju 4-2. Znači, Brownci nisu imali 4-1 i 4-2 posle 6 nedelja od 94. peta. Znači, 25 godina. Ovo je za njih super stvar. E sad, naleteli su na Steelers-e koji imaju sve. Steelers imaju takvu odbranu da s njima nema zezanja. Baker ima ozbiljan problem. Kad je agresivna defanzivna linija, videli smo protiv Ravensa, on je čak imao problema malo i protiv Coltsa, ali je pronalazio rešenje i trčanje je bilo sjajno. Protiv Steelersa ne možeš ni da trčiš, oni su jako dobar tim, veliki hendikep za Steelersa je Bush, pre nju ukršteni, to je za sezonu, perspektivan momak, pravi ball hog. Spillane. Da. Odlično je odigrao. Odigrao je odlično, ali ja kažem, Bush ima taj, zna da nanjuši gde je trčanje, istina, gde je lopta. Pokriva sredinu odbrane. Mislim, ovako, nije problem protiv Brownsa da ostaneš bez Busha, ali kažem, sad Tennessee pa posle Baltimore. To su dve utakmice za Steelers-e koje će biti za njih reality check, da odigraju malo protiv ali, boljih timova. Vidi, ja tvrdim da je Spillane odlično rešenje, odlična zamena, jer slažem se, ok, Brownsi kao tim nisu baš najbolje merilo, ali kada govorimo o zaustavljanju trčanja, zašto ti najviše treba linebacker, jesu jako dobar reality check. Jer i dalje će Spillane ispred sebe imati tu defanzivnu liniju Steelersa. Nije on momak toliko, nije on uopšte loš da se razume, ja sam se raspametio kako je odigrao. Isto. Znači nisam uopšte primetio da Busha nema. Da, ja nisam ni znao ko je, iskreno. Ni ja, mislim, prvo sam dva puta utakmica lomio jezik kako se izgovara njegovo prezime. Ali u svakom slučaju, što se Brownsa tiče, moram da istaknem jednu stvar. Pre početak tog meča, negde u nedelju tokom dana, sam dobio informaciju da pisalo je Baker Mayfield će igrati. Što znači da on povređen? Bio je povređen, da. Tako je. Protiv Coltsa je dobio rebra i šak. Igraš sa rebrima, sa povređenim rebrima i šakom protiv odbrane Steelersa, koja je jako agresivna, koja je fizički dominantna i bre teški su, bre, svima i bre preko 100 kila, bukvalno. Baš su onako ozbiljni. Fizikalni su. Fizikalni jako, su. Jako. I u toj situaciji, ja sam odmah prvi drive video Baker baca sa zadnje noge.
To je taj moment. Osjeća pritisak, neće dobiti udarac, neće. Hoće da što manje udaraca dobije. I odmah u prvom drive interception Minkah Fitzpatricka vraća za touchdown. To sam znao da je Cleveland završio, da mogu odmah da se spakuju i da idu kući. I tako su delovali od treće četvrtine i na njihov prvo drive-a koji isto nije uradio ništa. Onda su delovali kao da su bukvalno ono, bili u fazonu ljudi, može ovo se završi sada, nek bude koliko god da idemo mi lepo kući da odvorimo. Da, pa oni moraju da izgube neke utakmice. Kad pogledam sedam timova koji treba da uđu u AFC u play-off, gledam ove koji će biti drugi i treći u divizijama, kao što su Raidersi, kao što su Coltsi, Cleveland, kao što su New England, Miami, kogu bude bio tu. Pittsburgh ili Baltimore. Pa, isto će ja potpisujem da i Pittsburgh i Baltimore 100% idu u playoff ove sezone. Ne, pa da, neko će biti drugi u diviziji. Da, nema dileme, ali ja verujem i u tri tima iz jedne divizije, jer to se dešavalo i kad je bilo šest, a ne sada kad imam još jedan tim više. Šta je Brownsima potrebno? Znači, doći će timovi koji ovako igraju. Prva stvar, ono što je olakšavajuća okolnost, ukrštanje sa istočnom divizijom NFC-a, znači doći će Washington, doći će Giants, tako je, bit će par pobjeda za njih. Protiv ovih jačih timova, oni će pre svega morati da nastave i kada gube, da forsiraju trčanje. Jer imati 40 yardi trčanjem od prvog ranibeka Karima Hunt je neprihvatljivo. Naročito posle 2-3 utakmice da su kombinovano timski imali 200 yardi trčanjem. Znači ne možeš padneš sa 200 na 50. Ne možeš, jer nemaš talenat na poziciji quarterbacka u ofanzivnoj liniji da nadomestiš to. Da te sam nosi, tako je. Jer Baker je koliko god on bio dobar ili loš, on je turnover. Znači, nije on quarterback koji će imati 4 touchdowna na 0. On i kad baci 4 touchdowna imaće jedan interception ili fumble. Jednostavno je takav, želi previše i izgoreće od te želje. Znači, s njime mora Stefanski da poradi na tome da Cleveland sa 3 turnovera ili 2 ne može da dobije utakmicu i to je to. To je recept za uspjeh. S druge strane, Steelersi igraju pa možda najbolju sezonu posle duže vremena. Nisu i oni krenuli. I oni i Ravensi i Brownsi nisu krenuli ovako baš dugo. Da. I mislim da će i raspored još više da im olakša. Kažem, jedva čekam da gledam Pittsburgh Tennessee i sledeće nedelje, one tamo, to jest Baltimore protiv Steelersa. Mislim da je to super i verujem da su ovo jedni od jačih timova u čitavom AFC-u. Pa jesu, sigurno, ali ono glavna statistika što tiče meča je 1 od 12 na trećem downu. Potpuno su ih zaustavili. I Tomlin je rekao posle, teli smo da im stavimo do znanja, nema trećeg dana. Nema, vi gotovi stajete ovde i to je to. Baš su bili stvarno putani. Doktorska pitanja. Ali imamo neke pitanja, komentare? Ne, zimo dosta, samo zašto i Baker je dalje ovde, što se tiče ovog meča. Da. Pa ću ići po meču jedno pitanje. Da. Baker je tu jer, mislim... Case Keenum, šta? Pazi, ima predlog Mayfield u pacima. Tomislav Čalašan, ne znam da li je. Teško priča. Ne vidim šta fali Cam Newton u Patriotama, iskreno. Mislim, aj doći ćemo do toga i pričat ćemo o tome. Evo idemo odmah na nju. Da, ali, mislim, što se tiče Bakera, Mayfielda, ljudi, ono, prva sezona, nov trener, prva sezona u novom sistemu, to sam tjero kažem, i sa novim trenerom, mora neko vreme da prođe. Da li ima probleme? Ima, kao što je rekao Miksa, ali mi još nismo, ne možemo da donesemo zaključak, on to ne može nikada da sredi. Samo te ispravim, svaka sezona je novi ofanzivni playbook i novi. Znači od prve godine kada je počeo da bude starter, pa do prethodne kad je bio starter sa Freddie Kitchensom i ove godine Stefanski. Znači to su tri godine, očigledno dečko nije kapacitet da tako brzo napravi tranziciju. A redko ko jeste. I to je istina. Ti koji jesu, odmah ih primetiš i odmah kažeš, aha, ovaj je. Ali vidi, svi veliki quarterbackovi su u svojoj karijeri imali dva ili tri trenera. Ovaj momak imao tri sezone, tri. Tom Brady igrao pod Belichickom, ovom je drugi trener u životu. I već sad sa Ariansom nije sve, ne ide glatko. Nema veze, ali hoću ti kažem, to je drugi. Imali smo Peytona Manninga, šta je bio u Coltsima i bio u Broncosima. Evo ti Rodgers dva trenera. Brett Favre, Green Bay, da, Rodgers, Green Bay, Brett Favre, ajde posle ovo nećemo ni da računamo, to je bilo čisto malo da se izigra, da izbaci to iz sebe. Ali zaista kad pogledamo te velike quarterbackove, ta konstantnost igranja pod jednim trenerom je definitivno bitna stvar. Nije mala stvar. Evo sad ga brane, Bakeru treba više vremena, nije on loš. Ne samo više vremena. Slažem se. Treba mu trener, trener isto mora da shvati, znači Stefanski, ja mislim da je shvatio prethodne sezone da se da running backu više lopte, jer to treba Kazinsu. Sad bi bilo lepo da shvati da mora da se da running backu ima više lopte, jer ovaj mali momak Johnson koji iskido dve utakmice ima jedan yard.
ili 4 jarde. Tako nešto, da. Uglavnom nije se pojavio. 4 trčanja za 4 jarde, mislim da se smešno. Imao još jedno pitanje, baš za Pittsburgh, Claypool ili Jefferson, kao ruki hvatač. Gledaj, Claypool je polomio poslednje dve utakmice, iskreno, ali opet kažem... Jefferson, bio dobar na početku, Claypool. Bio, mislim, dobar na prvoj utakmici ili drugoj. Jefferson već šest mečeva od kad je od početka, ima barem šest hvatanja. Samo prvo nije bila vrhunska. U ostalom, u čemu mi razmatramo ovde dva sjajna momka, neka završe sezonu. Ajde da vidimo Pittsburgh protiv malo ozbiljnijih timova koji imaju ozbiljnije defanzivne bekove, kako će tada da odigra Claypool. Ajde da vidimo kako će Jefferson da nastavi ovako, jer konstantnost. Ja od ruki hvatača godine hoću da vidim konstantnost. U svakoj utakmici hoću da se pojavi. I onda ću da kažem, aha, to je to, to je super igrač. Ali normalno je da se ruki ne pojavi na nekoj utakmici. Mislim da ćemo to vidjeti kako sezona bude odmicala i kada budu krenulo nebitne. Sad moramo da pobedimo za domaći teren u play-offu. I druga stvar, ko Kirk Cousins baca Jeffersonu, a Ben Roethlisberger baca Claypoolu. Ni to nije baš uporedivo, mislim. Poredivo. Idemo na Broncosa protiv Patriotsa. Teško to kad se gleda. Misliš Brandon McManus protiv Patriotsa? Može i tako. Ali pazi, opet... Broncosi su stigli svaki put do field goal zone. Dobro, vratio se Drew Lock. Vratio se Lock, ja to nisam vidio, zato sam rekao Patriots je onako lagano. Mislio sam da će Lock još jednu nedelju da odmori. Međutim, to se nije desilo. I ono što su nam Broncosi pokazali jeste da oni imaju tu talent. I pričali smo na početku sezone, ako budu svi zdravi, oni tu mogu da urade nešto. I od prve utakmice, i ova prva protiv Tennessee što je bila, znači prvi meč, ja sam vidio tu potencijalnu pobedu Broncosa, da je Fangio zatražio koji timeout da vrati napad u igru. Međutim, on je pustio da ih i pregaze, istroše vreme i pobede na kraju. Opet je bio jedan posjed. Onda, naravno, kad Lok nije tu, tačno se vidi da nema quarterback ni jedan smelosti, inteligencije. Da... Lok je odličan. Lok igra sjajno, ja podržavam njihov napad. Mislim da i odbrambeno sazrevaju, iako im fali mnogo toga na raznoraznim pozicijama, ali pritisak je bio ozbiljan. Odličan. Cam ima barijeru, ne zna da pobedi Denver, nikad u karijeri nije pobedio Denver, to mu je, nekako imaš uvek taj tim protiv kog ne znaš da igraš, e sad Cam mu je to definitivno Denver. Ali Cam takođe prošle nije igrao zbog COVID-a. Nije trenirao dve nedelje. Patriote generalno su njima je bio lockdown u facility i videlo se. Da, ali ja bih stavio fokus na Cam-a, imao je par dodavanja jako nepreciznih podbačaja, čini mi se da nije imao prebačaja, što samo govori o tome da je skraćivao sebi ruku, mislim zvuči malo čudan izraz, ali skraćivao je taj potez kada je hteo da doda nekom svom hataču i sećam se na ovom trećem pokušaju za Edelmana, na levu stranu je bacio baš ono dve jarde iza Edelmana, Edelman sam, pritom blic je stizao sa te strane, Edelman trči tu exit rutu, to je samo treba prebaci blic i da mu da loptu, on ono, dve jarde kratko, tako da poraz ide na Kema, po meni. Ide. I on je rekao, i dva intersepšana. To je ono što pričamo. Kad si u ovakvom timu, jer Patriotsi, kako da kažem, ne mogu da pronađu način da svoje playmakere stave u dobru poziciju da naprave play. I to je rekao i ofanzivni koordinator da traži način da uključi Edelmana, jer on je tu broj jedan i mora da bude broj jedan, ali se to baš ne vidi tako. Ovi drugi momci koji igraju hvatače mršavo, i njih moraš da dovedeš u poziciju dobru, a ako to ne uradiš, nikako ne smeš da baciš interception, jer te odbrana vadi. I šta da kažeš odbrani? Dozvolili su 18. Ja bih rekao, nisu dozvolili ništa, mislim, šuteve za 3 poena, to ne mogu da računam. Imali su dve presečene lopte. Ocena 5 za odbranu. Tako je, proti Brandona McManusa koji ubada sa 50 plus yardi bez problema. Nemoš ti ništa da uradiš. Šta ti kao odbrana, šta? Čim ti pređu pola, to je 3 poena bukvalno za njih. Ma i Drew Lock uopšte nije bio ništa, stvarno igrao je okej. Ne, igra je okej, vidi se. U najboljem slučaju okej. Okej, ali isto, pazi, on se vratio posle povrede. Ne, nije igrao dve nedelje, tako? Bilo više, mislim. Nije imao novu Fanta, čini mi se. Tri. Da, nije imao novu Fanta, se ne varam. Nema drugo, ni ovog. Melvin Gordon je bio out isto. Da, Lindsay je odigrao od prve nedelje. Da, Konta Sutton je završio sezonu, on neće biti tu. Ali i bez Cortlanda Suttona oni mogu da funkcionišu kao i tu nova Fant. I kad je tu Melvin Gordon, jer Melvin Gordon i Philip Lindsay nisu isti tip trkača. Lindsay je lepo odigrao, ali fali masa na onim kratkim jaražama. Tu Gordon se zaleti. Hvatanje iz backfielda. 105 kila odradi svoje. Jest, i hvatanje trkača tu iz backfielda kao neka check down opcija. Prosto nije Lindsay loš, ali on i Melvin Gordon su odlična kombinacija. Gordon, kažem opet, nije bio tu. Noah Fant nije bio tu. On je drugi tight end, nije odigrao loše. Rookie je u pitanju, nisam siguran kako se zove. Ali u svakom slučaju, ja opet kažem, ne bih ja Denver tako prežvrljao. Da nisu
imali tu da kažem taj loš ishod da se nije povredio Drew Lock, drugačije bi bilo to sad za njih, ali opet nije njihova divizija ništa. No, pa mislim, dobro, oni mogu toj diviziji 2-3 da su na istoku NFC-a bili bi prvi. Da, ubedljivo prvi. Znači. Vište, idemo dalje. Ovde smo ispričali sve. Eto, nismo rekli samo da Cam bio najbolji trkač ekipe i da i to mora malo se promeni. Da ne može samo on da trči, da mora opet neko da iskorači. Pa da, znamo da je Sony Michel prekršio pravilo, da je viđen. I sad pitanje šta će biti s njim. Da će to da istrpi Bijeli ili će da ga katuje? Verovatno neće da istrpi, ali ne verujem da će da ga katuje. A ne, zbog situacije trenutne. Zbog korone, sve to. Da, ja mislim da nije korona, on bi već dobio otkaz u Patriotama. Pa prilično sam ovako, mislim, hvala im igrače. Mene buni ta situacija, iskreno. Sonny Michel je kao rookie bio odličan, mm-hmm, u drugoj sezoni je bio dobar, sad u ovoj trećoj sezoni, pa kao, ne znam, ne mogu da provalim, nije samo on kriv. Znaš, Patriote imaju ono pet trkača po utakmici koji nose loptu. Jeste, i opet imaš i read option, sad je quarterback. Mnogo se promenio playbook, jeste, a mislim da on nije, ali vidi, očekivao to. Definitivno. I druga stvar, koliko je na terenu, možda 35% situacija. Pa kao svi running backovi u Patriotama, no, tako je. Jako su nezahvalni. Ali onda mi nije jasno zašto su ga draftovali. Jer on je draftovan... Pa nisu očekivali, ja mislim da sa Cam, da Cam dođe, da imaš running back. Ne, to mi je okej. Running backa, quarterbacka. Ali da, i prošle godine su oni odustali rano od njega. Od njega kao njega. Trčanje je bilo, ali prošle godine Rex Burkhead isto imao utakmice, yes, kad je igrao odlično. Prošle godine, ok, bio je Sonny Michel. White je tu, koji isto onako s vremena vreme ima dobru utakmicu. Nisam ni prošle godine baš mogao da kažem, aha, oni veruju Sonny Michela. Ja, mislim da je najveći problem u napadu New Englanda trenutno odsustvo pronalaženja hvatačkih opcija. Definitivno. Jer sad kad nemaš to, meni deluje da McDaniels hoće da to pronađe i da je njegov fokus, da kao running backovi, okej, imamo to, tu imamo petoricu, pa to meni ćemo da se snađemo. Ajde da se fokusiram na ovo i da ga taj fokus jede, jer ništa se ne dešava u pas igri, da, iskreno, ne dešava i onda zapostaviš i igru trčanja. Jeste, mislim i ja, okej, ako je to logika što ti kažeš, onda ne razumem, zato što se niko ne forsira. Kako ćeš dobiješ novu zvezdu na poziciji hvatača ako ti svaki hvatač ima po tri uhvaćene lopte? Da, ali mislim utaknici, da on sad mislim traži kao određuje, no, ko, a mislim da to Harry treba bude. Pa Harry, no, može čak i Bird, meni je Bird okej. Okay. No. Dobro, on ima konekciju s Camom, pa se kao znaju od ranije, pa ja mislim da samo zbog toga to deluje dobro. Da nije Bird nešto posebno, nego naš kad si 2-3 godine s nekim. Dobro, slažem se. Pa se već poznaješ, znaš kako ima izlazi iz rute. Ali zašto ne bi to iskoristili? Treba, da. Treba i Edelmana, treba da pronađe način da ga više u motionima, kada nema bumpa, pronalazi. Znači, da, to je, ja se sjećam kako je Pittsburgh u jednom trenutku kad su shvatili da će Antonio Brown biti u double coverage svaki put. Znači, kako je ofenzivni koordinator lepo smislio. Svaki put ga šalješ u motion da krene sa yardom iza od linije scrimmage i svaki put drugačiji release. Da. Odbrana ne zna kako da se snađe na to, a čak kada spuste previše igrača, okej, imamo druge hvatače koji mogu to da onda iskoriste. Evo, pitanje je da li će Judy konačno da poludi, a mislim da to prosto jednostavno ne može, jem je rookie, jem Sutton, da je tu Sutton i Fant ne igraju. Da je tu Sutton i bi, ali opet kažem, Judy je meni sjajan hvatač. I nekad ne možeš da izvučeš 100% od hvatača u prvoj godini, koliko god on bio dobar, naročito nekad ga staviš u situaciju da je ono tim prosek. I on je sad realno broj 1 i svi se na njega fokusiraju. Tako i sad, kao šta ti očekuješ od njega da ima 200 yardi svakog ne bih ja ni tima Petrika baš. Tako Patrik lako je odigrao super. Odlično, ne samo ovu utakmicu, od kako se Cortland Sutton povredio, on se momak pojavio. Da. Ne, mislim da će sve ići bolje i bolje. Opet promenio si Judy-u trojicu quarterbackova za tri nedelje. Kako, šta očekuješ? Bukvalno. Imao je neke prelepe poteze, mislim. Ono Desira, što je Mosovo, to će ostati. Ajde kad smo već tu kod Desira i kod Jetsa, samo da ovo brzo pređemo, Jetsi ništa ne valja, sve je katastrofa, ali bukvalno ništa ne valja. Na trčanje nema, dodavanja Jamison Crowder, kraj priče, Joe Flacco, kraj priče. Dobro, pa da, kraj priče, mislim, on je tu na kraju karijere, samo će da premosti ovo dok se Darnold ne vrati, ako se bude vraćao uopšte, da vidimo zbog tog trejda. Odbrana je krenula polako da trejdu ono što je preostalo da valja, da bi dobili pikove, oni idu jedan rebuilding, otpustili su Le'Veona Bella, sad su pustili ovog defanzivnog tekla, već znamo da je sve što je bilo talentovano otišlo, da bi dobio utakmicu u NFL-u, mora imaš talentovani igrač. Ah, hvala Bogu. Ne možeš samo da imaš poslušni igrače koji rade šta treba, ako talenta fali na tom višem nivou,
Znaš, ne možeš da pobediš, ali kraj priče. Moramo postaviti pitanje ko je dove taj ne talent. Da, da, stoji. I gledaj, svi oni, svi oni idu na kraju sezone. Mislim da vlasnik tima samo hoće da pokaže da će ostati uz trenera i generalnog menadžera dokle god to bude bilo potrebno, jer igrači ne vode glavnu priču. Mislim da, da je to onaj statement koji je da, skroz ok, i oni idu na prvog pika na draftu, jednostavno talenta nema, imaju dva pika prve runde ove godine koji su dobili, imaju sledeće godine takođe, dva pika prve runde. Oči, Lorenz, znači, Sunjurko. Ti svake, godine ćeš da imaš dva, tri pika u prve dve runde, što je super stvar, znači za dve godine imaš šest jako talentovanih igrača, to su ti talentovani igrači koji mogu nešto da promene. S druge strane, o Miami-u smo ispričali, Fitzpatrick odigrao sjajan meč, na trenutku savršen passer rating, sve je išlo lepo u ovoj utakmici, Gaskin ima skoro 100 yardi trčanjem, momci koji hvataju sve više dolaze u situaciju da, da budu ono pravi playmakeri kada to zatreba. Iskreno zanima me da vidim koliko je Tua naučio od Fitza, koliko Tua može, jer Miami, ako Tua bude failao dve utakmice, mislim da vrlo verovatno da, da možemo da vidimo Fitza nazad i da, Miami, i da se Miami bori. Ali ako Tua bude nastavio odbrana, Xavier Howard četvrta utakmica s interceptionom, ja sam pričao koliko je on dobar cornerback, Rowe igra sjajno i bez Van Noja su igrali ovu utakmicu i opet su odigrali dobro, znači kad se Van Noj vrati, meni deluje da, da Miami onako skocko lepo ekipu. Da, to je odbrana na stila Bill Belichicka. Dobro, Flores, jeste. Sve to ide i Flores lepo vodi ovaj tim. Da, i lepo rebuilduje. I on je prošle godine uradio dobar taj potez sa Minkom Fitzpatrickom, prosto nećeš, nije ga idi, da, daj pikove. Tako je, tako. Nije ga dao, ba da. Jetsi su ovo uradili glupo sa, sa Livionom Bellom. Mislim, oni mu dalje plaćaju platu. Nažalost. Ali imam pitanje sad nevezano za ove dve, ali povezano s Tuom. Ko se bolje prilagodio, Burrow ili, ili Herbert? Kad smo već kod rookie quarterbackova. Meni Herbert deluje... Nevezano za gde igraju sada. Meni Herbert deluje opuštenije trenutno u NFL-u. Lepše mi igra, iskreno. Da, Burrow ne mogu da kažem da, da je u nekom grču, ali mi Herbert deluje opuštenije. Ima veći pritisak Burrow, mislim, ko prvi pik. Tako je, upravo to. Iako igra u ekipi od koje niko ništa ne očekuje, iako ni u tom gradu ništa ne očekuje, ni od njega u prvoj sezoni i to, mislim da ima veći pritisak nego Herbert. Herbert je opušteniji i to se vidi i Herbert je nekako slobodniji i da napravi grešku, iz koja će naučiti, jer smo videli da uči. Ona jednu utakmicu kad je trebalo da istrči ona jarda, bacio interception, sledeće nedelje već bio mnogo bolji i te stvari nije radio, nego čak trčao kad je imao 4 jarda ispred sebe, nije forsirao dodavanja. A opet Burrow sa druge strane osjeća taj pritisak toga da, da zaista on nosi celu ekipu na, na leđima, jer trenutno Cincinnati Bengalsi jesu Joe Burrow, tačka. Ovi ostali, Joe Mixon ne može trči, nema ofanzivnu liniju. I to je velika razlika ako uzmemo obzir da su Chargersi tu u svakoj utakmici, oni imaju odbranu. Imaju ostali igrače u napadu. Keenan Allen je tu, Mike Williams se, se ponovo počeo da igra, Ekeler je tu, Oj Kelly je tu, momak Hunter Henry. Oni imaju imena u napadu, a mi kad pričamo o Bengalsima, to je samo Joe Burrow, bukvalno. Jer kažem opet, Mixon ne funkcioniše tako i zavisi, ali uglavnom ne funkcioniše, zato što je ofanzivna linija očajna. No i Higgins je uhvatio ovo... Jeste, ali Higgins je, da ono, da. AJ Green. Pa ti Higgins ti je nešto slično Mike Williamsu, samo je ovaj duži u ligi. Ali to je tako meni. Mislim, to će biti okej, okay, ali ima tu dosta stvari da se sređuju Cincy-u, a Chargersi jedino treba srediti poziciju quarterbacka. I da budeš zdravi. Da, i lagano se to sređuje. Mislim da to nije ova sezona definitivno za njih, ali sledeće mogu slobodno trljaju ruke. I bili su blizu, mislim, tako da to smo odgovarali. Ajde idemo na Packers-e i Bucks-e, tu ima svašta da se priča. Koliko mi je smešno, sad kad sam ovo gledao, baš kažem Vanji, šta sam ispričao, da, da će se naići ekipa koja će onako odučiti od fudbala Packers-e. To smo rekli prethodne nedelje, kao što su prethodne sezone to uradili 49ersi. Jer ja se sećam, da, ali prvi meč, radio sam to, 49ersi i Packersi, to je bio neki night, da li Monday, Sunday, ne sećam se. Ali koje je to bilo uzbuđenje, ok, sad će ovo biti utakmica, jedni i drugi, ono, favoriti za NFC, za, za sad će to da bude, ono, bukvalno su ih ubili 49ers. E sad, nisam to očekivao na ovoj utakmici, ali eto, pričamo o talentu ruke, o donošenju odlukama quarterbackova, svi su kudili Toma Brady što je bacio 10 out rutu, interception, pick six, eto, Aaron Rodgers je bacio. Jednostavno, za tu rutu ne možeš da budeš siguran da, da ćeš da provučeš loptu, naročito nekad je cover 2, jer kad je cover 2, cornerback je lagan, nima safety-a iza, briga ga za double move.
Znači ti kao iskusni quarterback moraš prvo da veruješ u to što ti odbrana daje, a to je coverage, pa tek onda u to da imaš najjaču ruku na svetu i da možeš da provučeš svakog dodavanja. Jer dve sekunde kasnije gledaš defensivnog beka kako trči, kako ti maš ovako, jer ti daje touchdown. Iz korena loša odluka Aarona Rodgersa, prosto ono, rookie odluka. Prvo, sve vreme gleda u to hvatača, drugo, koren stoji 10 yardi off i čeka 10 out. Jer bukvalno zna, ono, gledali su film, znaju šta će da se desi. Ovaj trči 10 out, u momentu kad je Devonte Adams desnom nogom nagazio i krenuo da ide u levu stranu ka autu, tad je odmah Dean krenuo ka autu ispred njega. Kad se Adams okrenuo, ovaj već hvatao loptu pored njega. Pritom, Rodgers, kažem, sve vreme gleda njega, uopšte ga, mislim, zanemaruje činjenicu da je cornerback na 10 yardi, da igra off i da u cover 2, a videlo se su bila dva safety. Tako je, videlo se on. On napada taj 10 out. I još on baca na zadnje rame. Mislim, toliko grešaka samo u svemu tome da ja mislim, nemam... Da je previše bio ubeđen u sebe u tom trenutku. Ja mislim... Ja ne sumnjam da je on video to, jer nema sile da posle tolike godina nije to prepoznao, nego je prosto rekao, ma vaš. Mislim da je pocenio odbranu Tampe. Da, rekao, ja mislim da je to sad. On je pocenio, se, njega precenio. To se stalno dešava da kvoterbekovi, velike kvoterbekovi više veruju svoju ruku tako nego ono što vide od odbrane. Da. Više ja sam, ja mogu ovo da bacim ovde i to će da prođe. Da, ali naročito u poznim godinama to ubije mnoge quarterbackove da završe karijeru jer i dalje veruju u taj... I šta je još veći problem, što ja mislim da on sad da ima istu situaciju da bi opet bacio to. Da, zato što i dalje, što ti kažeš, nije na tom nivou da kaže aha, okej, okay, pogrešio sam, naučit ću. Ne, ja sam veteran, ja sam Aaron Rodgers, ja ću vjerojatno to baciti. Ajde sad da mu ne naturam reči u usta njemu, ali ovaj, tako deluje, zaista. Da. I onda dođeš do toga da padneš malo i onda kada padneš, to je problem, jer sad tim ti gubi. Nisi navikao ove sezone da juriš rezultat. A juriš rezultat protiv jako dobre odbrane. To mi pričamo sve vreme. Bez obzira što nemaju Vitu-Veu, ali sad su našli momka koji će da ga zameni, da imaju još jaču rotaciju. Znači, prvo imaš Sua koji mrzi Aarona Rodgersa i to trevalstvo se zna od onog momenta kad mu je skako po glavi i po nogama i bio isključivan zbog toga. Znači, oni se ne podnose i vidio si na ovoj utakmici. Tačno si vidio, znači, sve vreme razmenu i verbalnu, a i ovako gestikulaciju po pokretima, da. Onako, ajde, šeta i ti fazoni. I onda posle toga, secondary koji igra jako dobro, linebackerska linija, Tampa polomila ovaj meč, znači stvarno ste igrali mnogo dobro. Dođemo do napada Green Bay-a koji, kažem, uspeh Green Bay-a se u mnogome zasniva na njihovom trčanju. I ako imaš slab dan, mora pronađeš running backa koji funkcioniše, moraš malo da pokreneš taj play action, jer eto, pričali smo svi kao ja o Tonjan, ja ovamo Devonte Adams, možda malo forsiranja, jer se vratio Devonte Adams, možda više forsiranja ka njemu nego što je bilo potrebno, možda je trebalo rasporediti tu lepo da se svi igraju onako timski i da Green Bay ima šansu. Šta smo dobili? Dobili smo ono blowout. Da, i mislim da nisu se uopšte prilagodili situaciji da će nastaviti sezonu bez Lazarda. Končno su pronašli Lazarda, odlično igra. Sad mislim da su možda razmišljaju kao, ok, to je Tonjan, ali ne može taj ten nikada zameni, mislim, ulogu hvatača, tu nema govora. Treško. Da, pogotovo što ga oni ne alajnuju ga kao ono što je radio Lazard, prosto stavljaju ga kao taj ten da eventualno kao nekog slota ili u goal line situaciji kao jedinog hvatača. Ali da se opet vratim na pointu priče, nisu uradili dobro prilagođavanje nastavku sezone, odnosno njihovom životu bez Lazarda. Jer sa Lazardom su zaista izgledali dobro. I šta se desilo ovde? Devonte Adams, nisam siguran koliko imao yardi, ali sećam se da u jednom momentu, možda je imao na kraju nešto. 60. Pa da, mislim da i na kraju, da je dosta tih yardi došlo čak recimo u onom garbage time. Jeste, tako jeste većina. Da, u prve tri četvrtine čovjek je možda imao 2-3 hvatanja, ne više od toga. Pa ovo je bila najgora utakmica Rodgersa koju ja pamtim. Stvarno ne, toliko ove, protiv Green Bay ove dve. Protiv San Francisco. Ono što je da. Najveći problem da. Meni, zato što se dozvolio 38-10 poraz, a Brady imao 160 yardi. Da, ništa specijalno. Znači, Brady igrao, a Ronald Jones je vodio napad. Jeste, to je ne, ne, izgubiš 28 razlike, to je velike, to je 4 posle, 4 touchdowna. Ali to je zato što je odbrana uradila. Jeste, i to je ono što daje meni nadu da nismo promašili stampom, da kod njih sve treba tek da klikne i da se oni tek uigravaju i da su opasan tim. Pa evo i pitanje, baš malo široko, ali da li će Tampa biti konstantno dobije par tekmi za red? To je već... Vrlo verovatno da hoće. Pazi. Naročito, gledaj, toliko ima veterana i dobrih igrača da, pazi, ako odbrana bude odigrala 3 utakmice konstantno, napad će da krene da igra malo konstantno. I ovo forsiranje trčanja, to meni samo govori o njihovu sliku, ok, ono što smo videli. Brady je
uspešan kad ima, znači, oko sebe dobar protection i ako ima taj play action, jer nakon play actiona je dovoljno da se neko skupi dole u boks, da on prepozna i pronađe ove hvatače. Mislim da je Brady davno iza onih dana pet hvatača, all spread i ajmo da rešetamo po terenu. To je biri koga ćeš. Plus kvam perfekt, davno prošlo da, vreme. Da, i nema ni potrebe za, za tim, pogotovo zato što Jones igra odlično, ako se ne varam bio igrač nedelje. Ne, da. De. Nije. Jones, ne, Matt Ryan je bio. Matt Ryan, tako je. Ali je definitivno... Ne, bio on Henry, je top 5 trkača u ligi. Da. To, Henry je bio za zapad, za AFC. Da. I lepo je vidjeti kako momak koji je bio projektovan da bude prvi hvatač tima i izgubio na dve nedelje to mesto. Trkač. Trkač, da, izvini, moja greška. I posle toga se vratio, čuti, igra, kad dobije loptu, da maksimum. Na svakom playu koristi maksimum i to je ono podređenost timu, ali opet daješ sve što imaš. Izgleda gladno i agresivno terenu, da. Jones. Baš, baš. I sad ima i pitanje Jones ili Fournette, ko će biti startni, ali mislim da je Fournette dobro. Jedan, dva. Nije bitno, to. Bukvalno nije bitno. I koliko puta smo gledali kada running backovi nemaju taj ego i kada dele, znači da imaju, kao što su, ja kažem, Kamara i Ingram su mi bili sjajan primjer kako su delili i kako su imali po 1000 yardi i kako je tim funkcionisao. Sve u redu. Ne moram da imam 2000 yardi, nek imam 1000. Dajem touchdownove. Jer ja znam kad je goal line situacija da će Arians i Brady više želiti da utrčimo touchdown nego da bacamo tako je nešto pokušamo. Imaju i dobru situaciju. Jones koji pravi ime za sebe i Fournette koji je došao do svoj prsten. Znači nije mu toliko bitno... Pa dobro, i Fournette igra za ugovor. Igra za ugovor, tako je. Ali on zna da koliko uradi svoj posao ove godine u Tampi, da će ga Tampa verovatno zadržati i sledeće godine. Ne vjerujem da će promeniti ja sredinu. Ja mislim da bi menio sredinu. Mislim da mu ovo godine da odigra, pokaže da još može, jer nakon ove godine on više... Ne znam, ajde da kažem, ono, pratim ga na društvenim mrežama, on je bio dušen kada je došao Tom Brady. Da, do te mere da se slikao s njim kao ono, fan number one, bukvalno. I te stvari mi govore, znaš, to mislim da bi on želeo da ostane u takvoj sredini sa Tom Bradyjem, na primjer. A Tom Brady je potpisao trogodišnji ugovor, tako, 2+. Zašto da ne ostane Fournette sledeće godine? Pogotovo ako ove godine dođe do Superbola. Znam, ali pare su ipak veliki motiv i znamo koliko traje karijera running backa. Istina, ali okej, ajde. Dobro, Tampa, ja mislim da Tampa pravi jaku priču za 2-3 godine. Da im je to fokus, da imaju dubinu na svakoj poziciji. On im pravi tu dubinu na poziciji running back. Jer vidimo svi timovi koji imaju dvojicu, trojicu, nemaju problema ako se jedan, ne znam, istegne zadnju ložu, boli ga prepona, skočne s globu, nije 100%, igraće sa 50%. Okej, imamo ovog drugog. Da. Čim imaš samo jednog, kada odustaneš od toga, evo, daj Minnesota, Dalvin Cook, sve na Dalvin Cooka. Okej, povredio se Dalvin Cook i problem. šta sad? Problem. Znači, daj da imamo dvojicu, daj da imamo neku rotaciju. I još jednu stvar bih samo dobro za taj meč, a to je povratak oba hvatača i Godwin i Mike Evans su igrali, to se odmah osjetilo. Sumnjali smo, ja sam iskreno sumnjao jer sam gledao kako se vuče po terenu Evans. Znam on je povređen. Tako je, skočen zglob. A s druge strane, Godwin ima povredu zadnje lože. Znači, znam šta znači igrati s povredom zadnje lože. To samo pitanje je kad će da pukne opet. To je prepona. Znači, tako je. Znači, ne znaš, a imaš želju, lopta te vuče. Znači, ide lopta malo dalje, ti ćeš da daš sve što imaš da stigneš do lopte i možeš da ostaneš bez lože. Ili na nekom breaku, kautu, taj speed cut na jednu nogu. Da. To je jako teško sa ozleđenom ložom. Međutim, vratio se, sve je u redu i sad verujem da ono, light treninzi maksimalno. Njih dvojica ako su na terenu s Millerom, sa dvojicom, trojicom tight enda koji se rotiraju. Pa Gronk je napokon hodio touchdown. To je baš pitanje da li će ga više gađati, ali to je opet kako će Arians. Mislim da je to game plan, da kako sezona odmiče da Gronk ima sve veću ulogu i da je ovo bio ono mamac kao njegova priča, ja sam došao da blokiram i to. Koja je dobra Gronka da blokira? Ide polako, ali sigurno na bolje za Tampu. To je definitivno čak i meni delo iz utakmicu sve neke gluposti su manje, imaju dalje, ja mislim, jedini problem, to je ono malo temperament. Malo da budu mirni, samouvereni, to mislim da će da ih digne jedan korak više. Da. I mislim, pošto imaju teški raspored. Imamo neko pitanje, Vanja, za ovo? Ne, to je bilo slovo pitanje. Ramsi, 49ersi. Ovde sam video pobedu Ramsa, tu sam napravio grešku, jer, mislim, jesi ti tako, to je bila greška. Evo i prehodnu utakmicu sam isto mislio da neće dobiti Tampa nego Green Bay. Znači, to su ove za redom. Takođe. Ramsi su igrali jako dobro u prvim utakmicama. Bilo je malo grešaka, mnogo trčanja, lepi play action i sve. 49ers je nakon onog poraza od Miami, ja sam se iskreno zapitao da li je to
jer je mnogo toga falilo, jako su svi bili tu, Jimmy igrao, igrao je grozno. Ništa mi nije delovalo dobro, pa ni ta defanzivna linija, ni linebackeri, sve se promenilo, opet divizijska utakmica, veliko rivalstvo. Da, šta je problem za Ramse? Oni su pobeđivali NFC istok. I sad, realno, sad kad pogledamo bolje već šesto kolo, koliko je to validno? No, jeste, stoji, ali opet sam video neke stvari u vraćanju playbooka na ono staro. Ne, to da, to stoji. Gde su imali uspeh, znači ništa se nije promenilo u tom napadu, osim što nema Brandina Cooksa, sve ostalo isto. I onda mi, dobro, nema Gurley, ali Henderson igrao jako lepo i očekivao sam da će da nastavi tako. I on malo K-makers, međutim nije i čim ne ide to, Goff pod pritiskom je katastrofa uvek bio. Ne, nije mi delovalo ništa dobro za Ramse, 49ersi, nisu ni oni bili sad kao, wow, 49ersi ih pregazili, nisu to bilo ono. Ali, veliko, ali, ofanzivna i defanzivna linija 49ersa na visini zadatka. Jeste. Pre svega ofanzivna, drugo, mislim da je Kyle Shanahan vratio se korak unazad sa Jimmy Garoppolom i rekao, ok, prva utakmica je stvarno bilo forsiranje protiv Miami-a, tražili su od njega nešto što on nije mogao da uradi nikad je bio u top ono, konekciji sa svojim hvatačima. Ovaj meč, pojačana protekcija, fokus na tim nekim kraćim dodavanjima i korišćenje Dibo Samuela. Bravo, to što si često. Rekao. To je meni, jer gledamo utakmicu i sad pričamo i Šone koji kaže, vidi statistiku, kažem da, okej, okay, ali mislim, ovo je jedan touchdown, ide jet sweep, ono dodavanje gde ostavlja, to jeste dodavanje za touchdown, ali mislim ti si ostavio loptu na minus. Mislim, to je skoro trčanje. Na minus 2 yarda si dodao tu loptu i onda, okej, okay, ovo će da napravi nešto, imaš dva screena koji su za isto minus 3 yarde. I onda ovi opet naprave nešto da. Ofanzivna linija iz blokera i osloniš se na hvatači. I to je okej. Okay. To je okej. Okay. To je San Francisco ovaj godin. Stavi ti quarterback u tu situaciju da ne bunari u cover 2 na corneru. Nema potrebe. Jimmy G nije taj quarterback. Da. Možda kako utakmica, kako je progresija u utakmici, pa se on osjeti nadmoćnim da mu ide i to, ali onda je to pravi moment da ga tad ubaciš u vatru. Ali ne od početka da tražiš od njega da bude, ne znam nijako, Aaron Rodgers ili tako neki, nije da kažem, kalibre. Gunslinger. No. Da. Nije, to je okej. Okay. Kao što kaže Mixon, to je okej, moraš da mu daš game plan koji će njemu da funkcioniše. Ovu utakmicu imao taj game plan, pobeđen je bolji protivnik, Ramsey su po meni bolji nego Miami. Yes. I mislim da je ovo dobra vest za 49ers. I ono što mi se sviđa na kraju prošle utakmice, niko nije od njih paničio, konferencije za štampu su bile prilično smirene, u smislu kao okej, delovale kao ono, znamo gde smo pogrešili i ispravit ćemo. I ispravili su. Da, i dolazim do ove divizije gde verujem tri tima idu u play-off. Jer kao, sa 3-3, San Francisco je poslednji u ovoj diviziji. Da. Znači imamo 4-2 i Arizonu i Ramse i 5-0. Naravno 5-0 Seattle. Znači bit će jako dobro utakmica. Oni kad budu igrali međusobno tu će se sve malo izmešati, ali definitivno ubedljivo najbolja divizija u NFL. Ja mogu će 4 ekipe da uđe. Pa ja mislim od da ove papir, sezone moguće. Je moguće. Da. To bi bilo, wow. Ali mislim da će oni međusobno da unište ove... Pa mislim, sigurno će biti neki pokolj međusobno, tako da teško ili neko jedino magično da podele. Jedino da očiste sve van divizijski. Da. Ali eto, vidiš da su već uprskali malo tu 49ersi. Da. Jedno zanimljivo pitanje, šta mislite o tome da za nekoliko godina da će running backovi biti veći prioritet od quarterbackova? To nikad, već mislim nikada se to neće desiti. Pošto kao više pričamo o njima i generalno timovi su trenutno koji kao Titans i San Francisco itd. koji više forsiraju trčanje, ali to stvarno nikad neće nikad desiti. Nikad, zato što po ekipi imaš ono pet, a quarterbackova na papiru tri, a realno imaš jednog i po. Mislim, ovo što ti je zamjena, on treba znati 30% playbooka, samo zdanje da je Bože. Da. I redko kad će se desiti da ne kupire prstom u ranim veka, a zbog toga smo izgubili. Pa, da, ili kad je trčanje naš, mora neko da izblokira za njega. Ako ne... Osim ako ne fumblu dva puta kao Zika, ali o tome i za pet minuta. Budite strpljivi. Idemo sad na Chiefs protiv Billsa. Mislim da smo tu svi videli Chiefs. Da, ja sam rekao Chiefs. Da. Da budem iskren, nisam očekivao ovako lako. Malo se pogubio Josh, bilo ni blizu njegovog performansa u prethodnim nedeljama, ali okej, okay, to su Chiefsi koji, sviđa mi se to što njihova odbrana kada zatreba, oni se pojave. Da. Oni su bili sramota pre par nedelja, možda čak i prošle, ako se... Naprotiv Raidersa. Da. 40 pojena. Da ih je Karo zapalio. Da, oni su baš su failova. Ali ajde, okej, to je divizijsko rivalstvo, poznaju se i ostalo. Na ovom meču su Chiefsi baš bili na visini zadatka, Mahomes raspoložen. Ali znaš šta je... Billsi su, u odbrani su podbacili. Da, ja sam baš, čak i dok prenosa pričao o tome, pogledajte linebackeri, njihovi linebackeri pojma nisu imali. Previše su bili talentovani da budu ovako loši.
napadaju liniju skrimidža svaki put kad je play action, a ostaju duboko svaki put kad je trčanje. Znači, kao da su ubacili decu iz vrtića na NFL utakmicu i rekli, evo, igrajte se, znači, pojma, nisu imali šta raditi, nisu znali gde biju. Mislim da je to baš onako loš game plan Bilsa, odnosno da nisu imali specifičan game plan za Chiefse, nego je bilo, ulazimo u ovaj meč sa našim standardnim stvarima, evo par notova kao koje treba da znate o njima. Tako je meni neko delovao. A mislim da ne može tako se sprema za napad Kansas City Chiefsa, čak i kada igraju onako kao što igraju protiv Raidersa. Ba da, čak i ima Holmes ne igra na nekom bog zna kakvom nivou, što je super za tim Chiefsa, što on ne mora da igra kao MVP ligi, da oni pobeđuju i da otkriju nove stvari. Naravno, pazi, kad quarterback nema, to jest kad ima 4-5 nekompletiranih dodavanja, baci preko 25, meni je to skroz okej. Okay. Mislim, bacit ćeš neki touchdown. Ovakve utakmice u stvari treba da dobiješ da bi se videlo da možeš da pobediš svakoga i sve. I normalno da ćeš izgubiti poneki meč, ne valja, znači stvarno nije dobro da izgubiš jedan eventualno u sezoni, jer nemaš pravi reality check i onda će neko u play-offu verovatno naići s nečim što nisi video. Kad imaš mnogo grešaka, izgubiš 2-3 utakmice, tačno znaš, lako ispraviti greške u NFL-u, naročito kad imaš 100 zaposlenih da si isprave te 2-3 greške. I sad Chiefs idu u boljem smeru, naročito nakon poraza, opet unutar divizije gde su dominirali, izgubili su prvi meč posle 16. Sad su dobili tim koji je ono, izgubio jedan meč, evo sada i drugi, ali mislim i od Bilsa možemo ovako nešto da očekujemo. Da. I oni moraju ovako nešto da očekuju, jer možda ih Chiefs baš čekaju u play-off. Oni su trenutno i dalje prvi u svojoj diviziji. Definitivno deluje da u napadu su iskoračili, da je to malo bolje. Ono što je mene zabrinulo na ovoj utakmici jeste odsustvo yardi trčanjem, gde je Allen bio najbolji trkač, gde to ne sme da se desi, da bi bili uspešni. Bez obzira, oni sad, ja gledam, bilo je 2-3 napada, eto ti si radio utakmicu. Prvi down pas, drugi za 10 pas, treći za 10 pas. Zašto? Oni su uvijek bili tim koji mnogo trči, imaju ofanzivnu liniju koja je dizajnirana da trči. Neka trči na prvom downu ili na drugom. Neka bude treći za 5 ili 6. Nemoj da bude treći za 10. Možda ideja bila da ovo bude okršaj Allen protiv Mahomesa. Ima toga. Ali mislim da ne može Mahomes ispred Allen. Allen je odličan quarterback. Ali lepo je Troy Aikman, baš koji je bio stručni konsultant za utakmicu, rekao, on je više, ono na engleskom, on je više thrower nego što je passer. No. Da ga prevede, on je više neko ko baca loptu nego što kompletira dodavanje. I to je tačno. On je na utakmici baš na početku imao 3-4 prebačaja svojih hvatača. Znači on ima top u ruci, to svi znaju, to ne mora ni da se takmiči sa Mahomesom ko će dalje baciti. Sigurno sam da će to Allen da uradi. Allen pod pritiskom dobije udarac u glavu, on baca bombu od 60 yardi, ono, bez problema, ali neprecizno. Prejako, nije dobro procenio brzinu svog hvatača, šta će se desiti i ostalo. Tako da Allen mora da ukroti malo tu svoju snagu u ruci koju ima. I Bilsi moraju malo bolje da odigraju u ovakvim situacijama. Ne možeš celu ekipu da staviš na pleća, ali ipak je on mlad, nema ni to playoff iskustvo prebogato. To je najveći problem Bilsa, što su odstupili od onog što im je realno donosilo pobjede prethodnih sezona, odbrana. Ne možeš još na napad da se oslanjaš toliko protiv najboljih ekipa. I moraš bolje game plan da napraviš. Jer vidi, bez obzira što su ih, da kažeš, rastavio ih i Derek Carr, Raidersi, mislim, Chiefs, koliko je imao Jacobs trčanje. Oni nijednom trenutku Raidersi nisu odustali od trčanja. I tako su spuštali malo Chiefse, malo po malo, da bi puklo nešto tako daleko. Je. Ti ako sve vreme ideš prvi dan, drugi dan, treći dan dodavanja. Mislim, ja razumem da želiš da promeniš identitet tima, da sad imaš Stefona Diggsa, ali to nije recept za uspeh. Ne. Recept za uspeh je izbalansiran napad i da pomeraš postepeno. Ovo je, mislim, strategija. Tako je. Pa ko je bio najbolji igrač na terenu? Realno. Je bio ovaj Edwards Hiller. Edwards Hiller je odigrao posle nekoliko utakmica gde ga nije bilo meč, gde si ono, nakon kao prve nedelje, gde smo pričali, ok, ovaj momak je prava stvar, evo sad možemo da potvrdimo da je prava stvar i njegova izjava, da je spreman da uči od Leviona Bela i da deli nošenje, meni još više oduševljava. To je sad jedno od pitanja, da li će Edwards Hiller deliti nošenje i koliko? Delit će sigurno, a sad ću ti kažem šta će još da se desi. U velikoj meri očekuju Leviona Bela u slotu da hvata. Tako je. Jer on neki utakmici igrao za Pittsburgh apsolutno samo kao hvatač bez jednog nošenja. To su raznorazni skrini. Oni imaju još jednog gadget playera sada. Znači Andy Reid, ako neko ume da napravi akcije samo da on bude produktivan, on je prethodne godine stavio Shadya McCoya u situaciju da ovaj bude preko uspešan i da ima neka hvatanja za touchdown i sve. Shady je failovao.
niti imao je nekoliko fumblova kad je bio starter na running backu, imao je koliko ono istrči 20-30 yardi, napravi fumble, ispusti čist touchdown, mislim što radi i ove sezone. Ja mislim da je Bell i dalje u dobroj formi da to ne radi i da, da može da bude uspešan. Sad sam htio da vas pitam, da li mislite da će ostati broj 1 Edwards-Hiller, da. A da će, ja isto to mislim. Mislim da će Edwards-Hiller ostati. Zato što će ovo ići, kao što Miksa kaže, više na hvatače. Da. I raznorazno neko protrčavanje. Ti staviš, pazi, kao što sad imaš Tyreeka Hilla. Staviš u orbit motion duboko Tyreeka Hilla, da ode, to ti je jedan misdirection i slota imaš running backa koji protrčava na jet sweep, možeš da mu daš, ne moraš, onda imaš uručenje za running backa i na sve to imaš Mahomes koji možeš da baci sve. Ja bi si igrao, pravio ono, da. Madden game plan. Pritom ono, Chiefs imaju onu formaciju interesantnu sa quarterbackom, dva fullbacka sa strane i pozadi u pistolu trkač. Možda i to budemo vidjeli češće sa Livijanom Belom, da li pozadi, da li pored, vjerojatno pored. Pa neki triple option čak, mislim, što kažeš, ti baš mogu da si igraju. A imaju trenera koji sve možda smisli i koji krade akcije 60-ih i 70-ih, od toga se mi do... I vidi ovo, još jedna vrlo bitna stvar, imaju odličnu ofanzivnu liniju. Odličnu ofanzivnu liniju. Čak i kad se Schwartz povredio, ovaj momak Werner ili tako nešto, nije ni bitno u suštini, mislim, izvinjavam se čovjeku, bitno je, ali ovaj, nisam zapamtio, je odlično odradio. Ne odradio, odlično odigrao. Idemo dalje. Idemo na posljednji meč koji je odigran u ponedjeljak. To su Cardinalsi protiv Cowboysa. Ja sam tu vidio pobedu Cardinalsa jer znam šta je Andy Dalton. Nisam očekivao da će biti ovakav blowout, jer je ovo stvarno bio blowout, ali odbrana Cowboysa se nije pojavila ni jednu utakmicu ove sezone. Prva tri drive, to sam pričao na početku, stvarno odbrane je delovalo dobro, zaustavilo. Mari je odigrao jako lošu utakmicu. Jeste. Ali opet je imao u pravom trenutku pravi potez. Koliko god da je imao loših onih dodavanja i nepreciznih i da je Hopkins tek tamo na kraju meča dostigao tih nekih 70 yardi i to na jedno hvatanje koje hvatanje je bilo 50, pronašao je druge opcije. Znači, treba prvi down, tu je Larry. Treba prvi down, tu je neko drugi. Kirk je imao jako dobru utakmicu. 80, trčanje je bilo sjajno. Znači, ja kažem, Kenyan Drake mora da igra bolje ako Arizona hoće. Onda je tu jedno da ga malo odmori. Marej, kako on trči, niko nije video, malo je, ja ne znam igrača koji toliki broj koraka napravi na malom prostoru. Znači, sve to... Na Sanders, po radu nogu. Ali Bogu, ono stvarno nisam vidio. Još brži. Ja ne znam, taj ritam njegovih koraka je... tolika prevara za defanzivni igrače, jer on u svakom trenutku ima lateralni oskok na stranu na koju defanzivni igrač, to je na stranu to da defanzivac krene na obaranje. I uvek će nešto se izmigolji za novi prvi down i svega toga, ako je iza linije skrimidža, on može da doda. Ima sjajnu ruku. Ja znam jednu stvar, onda nije ovako uspešno, bio bi najsmešniji igrač u NFL-u ikada zbog tih sitnih koračića, ali obzirom da je toliko uspešan, svi ćutimo i onako gutamo. Moramo. A jako je čak Smith je služio u odbrani kao neka vrsta špijuna. Sve vreme je pratio Kylera, ali ne može edge rusheri, ne mogu, moraju se guteraju u boksu. Oni su išli toliko široko da je Mare istina radio šta je hteo. I trčao je nevjerovatno. Imao je, kažem, 9 od 24, to je sramno. Mislim da mi možemo da imamo taj procenat, znači da imaš DeAndre Hopkins i Larry Fitzgeralda i da baciš 9. Bacao bi se zadnje noge svaki put i nešto bi uhvatili. Nešto bi uhvatili, da. Bukvalno, 188 yardi, dva touchdowna, ali opet Kenyan Drake 164, dva touchdowna. Znači, to je dobra stvar za Arizonu, što kada Kyler Murray ima lošu utakmicu, Kenyan Drake ima dobru utakmicu. I to je stvarno prosto za poželjeti. Jer najgore je ono kad imaš ekipu koji na jednoj utakmici svi imaju dobar dan, na drugoj utakmici niko nema dobar dan. To onda ti je propast. I mislim, naravno, dobra stvar uvek kad imaš s druge strane quarterbacka koji u tokom čitave karijere ima tendenciju da baca interceptione i to je, ja kažem, 70, ja mislim da je odnos pobjede 70-61, odnos pobjede i poraza, a što se tiče interceptiona, Dalton imao dve sezone samo gde je imao jednocifren broj interceptiona. Sve ostalo je dvocifren broj i on kad baci 30 dodavanje za taždan, bilo je ono 34 kao sjajna sezona, imao je 20 intersepšena. Mislim, to nije dobar odnos. Tad je Cincy imao brutalnu odbranu, tako su išli u playoff. Tako je. Mislim, bile su tu jarde, ali AJ Green je igrao neverovatno tih godina. I mislim, on sad ima mete, ali ne može da se osloniš na Daltona. Opet, nije ni on krivac u velikoj meri. Pa dobro, odložilo je meč fumblovanje Zika. Tako je. Ne možeš da daš loptu napadu koji ove godine ima 100% u crvenoj zoni. Dva puta u crvenoj zoni im daš loptu. Ne možeš. Znači, 100% je 100%.
čudno će bar field goal, ali oni imaju 100% touchdown, oni su 14-14 ove godine, Arizona. Znači, tačno znaju kako da iskoriste i Mareja koji trči, on ima najviše istrčanih touchdownova ove godine, znaju kako da iskoriste te hvatače, taj tendove play action, trčanje, jednostavno su napravljeni za, za red zone. Velika greška Eliota koja onako, vidjelo se odmah da jede sebe, a kad jedeš sebe i vratiš se na teren... Je li ovo drugi ili treći meč za redu da on ima fumble? Ima je na prethodnom, da, ne, ali drugi ovdje ima sigurno. Dva fumbla. Ma ne, da, ali ja to plaši se da će u glavu da muđe. Da će on biti najveća žrtva povrede Daka Prescotta. Dobro je. Iako možda kada razmisliš kao trkač, kotrbek, zašto bi on to kao trpeo, može samo da ima više nošenja, oni su imali hemiju. I ja nekako mi se čini da su oni čak i drugari. Da su ja, nisu, oni su najbolji. Draft, da. Oni su najbolji prijatelji. Bili su u priči za, pazi, prvo su došli zajedno u facility. Pa su zajedno, nije bilo sigurno da će Dak da bude starter. On je to preuzeo od Roma kad se Romu povredio. Za Zika se znalo i onda sezona gde su jedan i drugi mogli da budu ruki godine i sazrevaju i nose ofanzivno taj tim već 3 godine. Da, da. Znači, meni je u glavi sve vreme, to je 4 godine, meni je u glavi sve vreme, znaš da, to je to. I njihova i van terena i na terenu cela priča, podrška za jedan za drugog i koliko Zika je dobio ugovor radi, na tom i piše i priča, ja, da treba i Dak, i Dak koji je kao ono baš pravi vođa i sve to. Baš kažeš, onako malo je pao Zik u glavi, a nakon ovo dva fumble, baš se videlo, vidiš ga na sideline-u, kad si vidio Zika da je onako sav u downu neko. Jeste. Istina. I takođe mislim da se već pokazao da McCarthy nije trener za Dallas Cowboys. Prešlo ga je vreme, stvarno ga je pregazilo vreme. Nisu ga svi džabe pljuvali 5 godina u Green Bayu. Znači, i sad igrači Dallasa već govore kako su treneri nespremni. I šta ja da sam Jones odmah otkaz. Ma dobro i... Ali problem je Jones što je on prijatelj svima i to... Neće se promeniti, on bi svima da zadovolji. Viš da su svi igrači dobili više para nego što su realno trebali, počeoči od Smitha, DeMarcus Lawrence, da ne pričamo i tako. Mislim to, Amari Cooper. Jerry Jones može da bude tema jednog celog podcasta. Čovjek koji je igrao u NFL-u i bio... Nije u NFL-u, bio na koleđu. Na koleđu. Da, ali igrao je ofenzivnu liniju. Yes. I prosto kad igraš ofenzivnu liniju, stvarno imaš drugačiji mindset. Ono, ti si čovjek koji štiti nekoga. Da, kotrbeka, da li trkača. E, viš što nisam uopšte mislio, to si jajan. Da, mislim, ono, drugačiji su ljudi, znaš, bukvalno su drugačiji ljudi i ljudi koji igraju ofenzivnu liniju. Tako da, sve to nekako treba uzeti u obzir. Tako da, kažem, neću da širim temu o Jerryu Jonesu, ali u svakom slučaju mislim da za Dallas jedino što za njih može biti dobro ove sezone, to je ulazak u playoff na konto najjadnije divizije u istoriji. NFL. Ja i dalje mislim već da obare... tvoji Eaglesi mislim da mogu da uđe. Ja verujem, ja znam će da Eaglesi da uđe, ali ajde, kao, sad pričamo o Dallasu. Eto, možemo da kažemo samo da je dobra stvar što se vratio i Leighton Van Der Esch. Mislim, da nije baš bila utakmica, da kažemo, to se nešto sad drastično promenilo. E, ali nije se povredio na utakmici. Okay. Nije, ali mislim, i pazi, opet, i Dallas ima tu nezahvalnu, defanzivno nezahvalnu situaciju da 2 puta brane red zone, a krivac je bio napad. I to te ubije malo, znaš, padneš sa samopouzdanjem, energija ti nikakva i čekaš da napad uradi nešto dobro, da te malo podigne, da uđeš u utakmicu. Ja sve vreme pričam, ovaj sport je specifičan jer se napad i odbrana hrane. Odbrana napravi interception, napad ako nije osvojio ni jedan prvi down, izlazi na teren s nekom energijom, to je to, mi sada uzimamo prvi down. I na ovoj utakmici je bukvalno ništa nije bilo dobro za Dallas. Ajde, kažem to ovako, osjećaš, kad igraš odbranu i kad tvoj napad postiže taj žalom svaki, da ti osjećaš pritisak da im vratiš, jer znaš da im to treba. Kažeš da nije fair, da su oni pod pritiskom, jer ako oni ne daju taj žalom svaki drive, mi ćemo da izgubimo, a izgubit ćemo zato što smo mi u odbrani loši. I onda osjećaš pritisak da svojim saigračima iz napada olakšaš. To ne mora da daju taj žalom svaki put. Isto i stvari za odbranu, ono, kad igraš napad i znaš da odbrana da je dugo na terenu, da se brani, da ne prima poen ili prima field goal, ti osjećaš pritisak da im vratiš. Tako je. Prosto to što ti daju. Ma odbrana Dallasa, posljednjih 5 meča prema preko 30 poena, ono je stvarno, ja stvarno jezivo za gledanje. I ova, mislim, pobjede koje su došle su stvarno mogli da budu i porazi. Obe. Po realno. Pa nego smešno je kao 6 trenelja, obe. Da, prvi su u diviziji. Pa. Crni humor. Hajmo, idemo, projekcije za sledeći kolo. Ono da... Ajmo. Znači, ono pitanje je koje su po nama top 3 odbrane u ligi, sada. Ja sam rekao Chicago, Pittsburgh, dobro. To su mi broj 1, broj 2. I dodaću Tampa. Iako se ne pokazuje statistički, tek treba sve da klikne. To je moje mišljenje. Baš zbog toga neću Tampa. Ali ja bih rekao New England.
Dobro. Možda sam... Nisi, upravo si, apsolutno. Da. Šta oni svaku utakmicu su odbranili sve što su mogli. Osim Brendona McManusa, njega ne mogu da odbrane. Dobro, 6-6, može njega, ja isto kažem. I New England je definitivno top 5. Slažem se za Tampa, samo mislim da će Tampa biti ona odbrana kao Kansas City prošle godine. Ono, poslednji trećina sezone i playoff će da pokidaju. Jer će tad sve da klikne kako treba. Ja gledam njihov front 7 i to mi uliva veliko poverenje. Tu su mi malo bolji od New England, jer mislim da New England još uvijek niko nije ispitao trkački. Mislim, ovo, da, oni, niko oni su, izazva, ako da. Govorimo o secondary, ja New England stavljam kao prvi secondary, da, lagano. Ali front 7 mi ne uliva njihovo veliko poverenje. Ne stvaraju dovoljno da, pritiska. Pittsburgh ima brutalan front 7 da, sa sasvim respektabilnim secondary. Front 11, ja bih. Pittsburgh, baš. Zato kažem Tampa, jer kad pogledam njihov front 7, meni to deluje strašno. Ali još nisu krenuli neki igrači, evo, Shaquille Barrett, da, nema on će tek da krene, Pierre Paul, tačno ih vidiš na momente, vidiš ih na momente da su krenuli i samo će da krenu još bolje kako sezona bude. Ali White je konstantan i to mi se mnogo sviđa. Ništa, idemo. Projekcija za nedelju broj 7. Evo, mogu samo da pročitam neke interesantne stvari o koje sam upravo video. Kaže ovako, samo da se vratimo najstariji. Seattle je potpisao Michael Kendricksa. Dobro, to je okay. Billsi su katovali Quintona Spaina, ofenzivnog linijaša. Šta još vidim? Da, Fitzpatrick je heartbroken by benching. To piše. Baš se smorio. Da, never, on je baš bio kako najveći da? Fan. Tu što, što, što samo ali, govori... Zašto se smorio da ćemo dve utakmice za skoro savršenim pass ratingom? Da, a što meni samo govori jednu stvar, da će samo Miami da krene izbrdo. Jer ako se Fitz smorio, smorit će se i ostali. Pa da. Jer im je dao sve. Stvarno im je dao sebe, jeste, im je dao na poslužavniku. I Trent Brown, ofenzivni tackle Raidersa je na COVID listi. Teško, Raiders je na sad protiv. Da. No. Eto, a sad ide dobra utakmica za Raiders. Ništa, mi idemo na prvu. Thursday Night Football, koji možete pratiti u direktnom prenosu na 25 minuta, Sport Klub 1. Giants je protiv Eaglesa, kakav derbi. Ali ja stvarno verujem da će ovo biti dobra utakmica. Zašto? Zato što su Giants krenuli malo u napadu, imaju dobru odbranu, Eaglesi koliko god sve bilo loše, oni nađu nešto dobro i uvek su tu u svakoj utakmici. Pa čekaj protiv Pittsburgha, meni je to bilo skoro za okej. Okay. Ja sam htio da kažem, Eaglesi igraju loše, ali nisu negledivi. Da. Znaš, on, gledaš ih i čak ako ne navijaš za njih, i ako navijaš za, evo ti si navijao za Baltimore, ti čekaš. Čekaš, kad će nešto da se desi za realno, tijel. NFC isto nije negledljiv, stvarno, i Dallas je zanimljivo gledaš. Da. Sad vidjet ćemo s Daltonom, ali dobro, bio zanimljiv. Ova utakmica nije bila zanimljiva, evo to ću odmah ti kažem. Da, dobro. Naročito da komentarišeš sve što su radili. I to u kasne sate. U kasne sate, da. Da, što se tiče ovog meča, slažem se, mislim da će isto biti neizvesna utakmica. Ali moram da kažem Eaglesi iz više dobro, razloga. Prvi ja. Razlog je pravo ispred mene, a drugi razlog je prosto mislim da su... Da. Drugi razlog je taj što zapravo mislim da ono Eaglesi, ne znam kako može gore od ovoga, ali mislim da samo mogu da budu bolji i da su dobre vesti što iz nedelju u nedelju se pojavljuju neka nova imena koja pokazuju da umeju da hvataju loptu i da su dobri hvatači. Eto, Ward je jedan od njih koji se pojavio još prošle godine, sad imamo Fugama. Pitam si dalje gde je Ertz, šta se s Ertzom dešava, ali mislim da on ima neku povredu, da on nije 100% spreman. On neće igrati sigurno 3-4 nedelje. To je veliki hendikep sada, ali jer su već izgubili... Ali mislim da se vraća Gedert. Za Thursday night? To je neki info koji sam dobio, nisam sigurno da li je tačno. Vrlo moguće, mislim to je sutra večer, tako da, da. Ajde Vanja, ti googlej, a mi... U svakom slučaju, da, Sanders neće igrati, to jeste jedan od većih problema i zbog toga mislim da će ova utakmica biti ono poslednji drive, da, i da će samo odbrane biti ono spremnije, odbrana će da donese. Sad kad tako posmatram, Giants izgledaju bolje, jer je njihova odbrana spremnija. E, pazi, Jackson i Lane Johnson će igrati. Deshaun Jackson? Da. Ono što meni je veliki problem za Filadelfiju jeste što imaju sjajnu defanzivnu liniju. Linebackeri su veliki problem, znači to mora da se obrati na prvom draftu, ozbiljna pažnja da, na Jerry draftovanje. Jerry je okej. Okej, da, ali nije... da bi bilo ono kao što je bilo pre, mora da imaš dobrog linebackera. Secondary, dosta problema, znači ja sam pričao o tome koliko loših odluka, znači svi momci koji su otišli iz Fila igraju dobro. Svi momci koji su ostali u Fili imaju ozbiljne probleme. Sad nisam siguran da Daniel Jones to može da iskoristi na najbolji način. Ono što Giantsi vole i pokušavaju sad u posljednjih par nedelja sa Devontom Freemanom jeste da uspostave neku igru trčanja da bi bilo play actiona da se pruži neko vreme za Daniela Jonesa. I Freeman igrao jako lepo. Međutim, protiv File trčanje, to ne, znači videli smo prethodne nedelje Baltimore da nije mogao lagano da trči i povredio se Ingram.
nisam siguran koliko će Giantsi moći. U odbranu više verujem Giantsa i verujem da će Giantsi ono prvi da povedu i da će biti onako utakmica neizvesna, neizvesna, ali Fila ima to nešto u što verujem. Mislim da će Jalen Hurts da igra veći broj snapova ovde i da će tako na neki trickery, mislim da neka će morati čuda da Philadelphia preokrene na kraju. Zato ću reći igra. Eaglesi. Da, ja kažem Eaglesi. Ja kažem Giantsi, ne igra Sanders, ne igra Ertz, ne igra Goddard, ne igra Jefferson. Kad je to bio problem? Da Fila ne igra pola ekipe. Ne igra ni Malik Jackson. Da. Pa ja ću zanajti kad Rigor bude igrao. Ako su mogli da daju 20 plus Steelersima i Baltimoreu... Neće oni povesti. Miksa lepo rekao. Giants će povesti. I vodit će kontrol u većini delova. Ja mislim samo Giants neće znati da završe. Tako je. Njih je Washington za malo pobedio na kraju. Pa, ali oni su dali Washingtonu 20, a Washington ima poprilično bolju odbranu nego Fila. Pogotovo sad s ovim... Pa, onako. Pa, mislim da Fila... Evo, ja ću da im dam besplatan game plan. Samo treba Slaytona zaustaje. Ovo ostalo, to će samo se zaustaje. Ja očekujem od Ingrama veliki meč. Mislim da to će biti... Čekaj, ste rekao da Ingram neće igrati? Ne. Ingram, mislim, iz Baltimora, on se povredio. Aha, okej, okay, da. Ja sam mislio pričao za Evana Ingrama iz Giantsa. I onda su Giants uspeli da zaustave trčanje posle, jer ono, Edwards kao da nije očekio. Dobro, Edwards je imao touchdown, Lamar je imao ono jedno trčanje, ali to je stvar što Daniel Jones nije Lamar Jackson. I to trčanje oduzmi. I ti imaš prilično neizvestan meč između File i Baltimora. Lamar je opet bio najbolji trkač. Ok. Giants, ja, dobro, ništa. To je pravo da pogrešiš. Ej, čuti, Vanja nas još nije dobio, brad. Jeste treću nedelju. Jeste, nije. A sam treća nedelju bio 8-8. Prve dve smo bili nerešeni, a treću sam ja, onda sam postepeno 9-5 i 7-7 sad. Dobro, da, potonuje malo. Kao Jackson. Čekaj, bre, ja sam onda imao 13, bre. Tako, dodao sam ti. Si mi dodao? Evo je ja. Momče, idemo dalje. Idemo na Lionse i Falconse. Vidim ovde 6 PM, znači vreme se vraća. Da, vraća se ovaj sad subota na nedelju. Da. Dobro, znači Lionsi protiv Falconsa. E sad, Falconsi igraju mnogo bolje, iskreno, istina. Ali ja ovde kažem Detroit. Moram da kažem Detroit iz više razloga. Prvi, stvarno forsiraju trčanje. Znači, Patricia ono što je uradio da ok, neka budu nezadovoljni hvatači, ali mi ćemo prvo da trčemo. Falconsi imaju problem kada brane trčanje. Upravo si za ovaj load za Mattisona, ali se pokazalo da ako protiv Atlante ne trčiš, nema šta da tražiš. Ako igraš sa njima, razmenjuješ vatru i samo se dodaješ, mislim, imaju bolje mete. I iskreno, ovo su dvojica quarterbackova koji mogu da bace 400 yardi i bit će zanimljivo vidjeti koliko će koristiti ovi Gurleya, a s druge strane Swifta. I Petersona. Pa da, ne znam da li će igrati Petersona. Vidio sam da nešto na kraju je bio problem s njim. Mislim da trenira, da sam danas baš vidio da je okačio sliku sa treninga. Kako se zagreva? Onda okej. Okay. Ali ja kažem Falcons. Ja kažem Detroit. Okej. Okay. Dobro. Sve u svemu, ja mislim da će to biti ono dosta poena. Dosta poena. Jer i jedni i drugi mogu da daju dosta poena, a odbrane baš nisu najsjajniji. Ja ću da kažem lagana pobeda Atlante. Kao bi si protiv Washingtona? Ja. Kako svi utaknuli. Da. Kao bi si. Moraju da bounce backuju. Ne volim da koristim te engleske izraze, ali moraju da se oporave od ovo nedeljnog poraza. I to je istina. Jer opet, ako ovo nećeš pobediti, da uzmeš diviziju, šta ćeš? Pa dobro, mislim, ima dosta problema. Znači sad je otišao, Tyron Smith ne igra na levom teklu. Nismo rekli da se Zach Martin povredio na ovoj utakmici. To bio jedan od razloga zašto isto nije moglo da se trči. Znači oni sad nemaju ni Martina, nemaju Frederika, nemaju Smitha. Na sve to im se povredio Lionel Collins, Blake Jarvin, da Lionel Collins takođe. Veliki je problem na defensivnu liniju Washingtona. Jedna od redkih stvari koje Washington ima je ono, front seven. Ja kažem Washington, evo, ono, samo zašto je odbrana, dala sam stvarno rupa. Ali ko će da ih povredi? Ko će da ih dobije, mislim, Kyle Allen. Ne znam, nisam siguran. Ne znam, koje hvatačke opcije. Znaš, mislim da će ovi da pojednostave playbook i da će olakšati život Daltonu. Da, kako će da zaustaviš ovaj front seven kad ti nema brzo, člena? Brzo dodavanje, šta kao, nikad nismo vidjeli Coopera koji trči slantove, CD Lamb, isto koji... Da, Cooper mi je ove godine tako loše igra. Ok, a već, ovo će da imaće sad odličnu utakmicu Cooper, 100%. Ja uvijek samo pričam da Cooper nestane na dve pa se vrati. I to je njegova karijera, zato meni on nije top 10. A nestoje na ovu nedelju na prošlu. No.
Ali on uvek to radi. Uvijek. Zato on meni nije top 10. Jer ako si top 10, tu si uvek. Pa, dobro, to je znaš, imaćeš bar u garbage time-u ćeš imati ono 50 yardi, ali ne da te nema celu utakmicu. Ne može tek tako da nestaneš iz gameplaya. Moj će biti bold prediction, Washington dobija, McCarthy dobija otkaz istog momenta. No. Mislim da će Jerry ono biti preko glave ako sad izgube od Ja ću da kažem da će ovo biti jedna ružna utakmica i preporučit ću vam da nikako ne gledate, čak i ako navijate za Washington ili Cowboys-e, ali da će Cowboys-i nekako naći način da izvuku pobedu iz te ružne utakmice jer im treba. Sljedeće nedelje, ako oni pobede sad, Philadelphia pobedi Giants, znači ovo su sve divizijske utakmice, ostaju korak napred ispred Fila i onda sljedeće nedelje mislim, sve dva, na Fili da im preuzme. Da, zamisli dva remija bude, taj hit bilo. Pa iskreno, iskreno zaslužuju. Da. Ova divizija zaslužuje da ima dva remija u ovom kolu. Idemo, Bills protiv Jets. Ovo ne moram trošiti reći. Bills. Ne postoji ništa u igri Jetsa da mogu dobiju i ule ozbiljnu ekipu. E, Panthersi protiv Saintsa. Ovde ću da zastanem malo i dobro da razmislim. Jer Panthersi tako lepo igraju, naročito protiv divizijskih rivala. Da. Saintsi su bili na baju i verujem da ih je taj baj malo naveo. Verujem da ih je naveo da se malo zamisle. Thomas nije igrao inače samo zbog discipline. Da, da. Mislim da je ovih dve nedelje koliko će biti pauze do ove utakmice bilo dovoljno da mu Sean Payton objasni ko je tu alfa. Da. I pitanje, kad se vraća McCaffrey? McCaffrey? Neće ove nedelje. Da. Trebalo sigurno. Je... Bilo je priča za ovu, ali... Da. Ništa. Okay. Ništa da. Pošto da, ja sam mislio se vraća ove nedelje. Pa bilo je kao po planu da se vrati. Mislim, ko zna, možda nas iznenade kao je. Danas ja se kažem, probudio dobro. Da, ja kažem Saints. Isto, ja. Da. Ja ću kažem Saints samo zbog toga što su mnogo kvalitetniji tim na rosteru i što mogu, ali ako potcene na sekund Karolinu, ova utakmica može da bude mnogo zanimljivija nego što očekujem. Meni je bila zanimljivija... Kao protiv Detroita Saints. Da, meni je bila, pazi, Tampa i Karolina je bila meni zanimljiva utakmica gde sam vidio da Tampa vodi i treba da pobedi, ali Karolina može. Mislim da će isto tako odigrati na granicama svojih mogućnosti protiv Saintsa, ali Saintsi ako budu bili tim, što dugo nisam vidio Saintsa da budu onako tim i da igraju timski, da tu postoji neka energija, oni mogu da reše Karolinu lagano. Slažem se i mislim da će upravo tako nešto i da se desi. Baš taj bye im je, mislim, bio odličan period da se rekonsoliduju. S druge strane, Teddy Bridgewater je tamo bio prošle nedelje. Ako neko ume da ga skautuje, skautovaće ga odbrana New Orleans. Prosto, prečesto je on bio scout quarterback na treninzima, sigurno, pošto je bio drugi quarterback i bacao proti te odbrane, da oni sad bi, da bi sad mogo neko previše da ih iznenati. Znaju. Da, tako da ja mislim da će Saintsi ovde pobediti. Da, neće baš biti lagano od samog početka, ali mislim da će na kraju razlika biti ono dva posada. No. Idemo dalje. Idemo na Packers, sve smo idemo, Packers protiv Texansa. Što je jedno pitanje za Saints, zanimljivo, da li treba da draftuju, to je da tradeju nekog visokog pika za Malenca, da bude izal, već pošto imaju Winstona, ne vidim zašto to. Pa i Tyson Hill. Pa ne, ja mislim da njihova budućnost se svodi na Hilla i na totalno drugačiji playbook. Mislim da Winston će ostati ono backup, ali iza Hilla. I svaki put kad vidim da Drew ne igra, jer Hill donese neku iskru. I kad pogreši, ok, bilo je utakmica, on pogreši, on izgube, ali on uradi nešto dobro i oni pobede. Da. On uradi jedan dobar read option, baci neku lotu ili strči nešto. Meni deluje da ekipa više voli takav napad, da Saintsi više voli takav napad kada ga vodi Hill, jer su nepredvidivi, uzbudljivi su za gledanje, sigurno sam i za igranje kad si deo takvog napada. Prosto, šeme su kompleksnije, jer ti recimo kao online, ono, on pozadi ima neke opšene koje čita, ti treba sad da blokiraš na pravi način, da ne pređeš liniju skrimidža, ako on odluči da zadrži loptu, baci pas, šta već. Mislim da je to onako zabavnije, izazovnije za njegove saigrače, nego kad igra Drubis. Druga stvar, opet toliko je opcija. Jer Hill, M što može da baci, je jako težak za obaranje, kamera, da. Jako težak za obaranje, i na sve to imaš hvatače koji Sanders, koji je sad ušao u ozbiljnu formu, i Thomas koji je jel te, u dobroj formi, tako je, mislim da je to prava stvar za njih, i naravno, nemoj da zaboravimo da oni imaju Kuka koji može da eksplodira u svakom trenutku, i u ove druge momke, Harrisa ili Trekuana Smitha, mislim, jako dobar tim da, šta smo rekli sa Green Bay, da, idemo Green Bay protiv Texansa, eto, Texansi igraju bolje, Brandon Cooks sve bolje i bolje, sve ide kako treba, ali opet njihova odbrana dozvoljava previše poena protivnicima.
I onda dođu Packersi koji su dali 10 sa 2 intersepšona Aarona Rodgersa i treba im taj bounce back, treba im da. Ok, mi smo i dalje ono najbolji tim, Chicago ne može da bude prvi tim u našoj diviziji. Bože, sače i dalje imaju 5-1. Da. Znaš, ja kad pogledam ovako šta mi je sve logično, odbrana Packersa mi je bolja od odbrane Texansa. S druge strane, napad Packersa, bez obzira što nema Lazarda i sve, mislim da može da ide ako budu trčali protiv Texansa, sa lako trči da. Svaki tim ove godine koji trča protiv Texansa imao lagan meč. Znači, počevši od Ravensa i u prvom kolu u Chiefsa da im je i Larry strčao 130 i kusur. Na loše vreme su naletali na Green Bay. Da je Green Bay dobio Tampu, bio bi, mislim da bi Houston imao veće šanse za pobedu, ali ovako... Mislim... Da se okliznu kod njih, misliš, pre nego kod Tampa. Da, da. Da, da. Da. I ja to očekujem nekako, ne vidim da Green Bay gubi dve nedelje za redom, iskreno. Da, da, to da imaju ofenzivno potencijal da učine tu utakmicu zanimljivo. Da. Tako da ću ja da kažem Packersi. A verujem da vi da, pratite. Da, mm-hmm. Packersi. Idemo ovako, Brownsi protiv Bengalsa. E, sad, ovo će biti mnogo zanimljivije nego što sam mislio do prethodne nedelje, jer ako je Baker bar imalo ozleđen, i Chubb ne igra, kao što djelo pretpostavljam da će Hunt nositi tu najviše. I posle ovakvog poraza Steelersa i Ravensa, a razlika je jedan postignuti poen, jer ovamo bilo 6, ovamo 7. Znači, ali si primio 35+. Onako, ozbiljno se zamisliš. Da li je ova ta sezona? Imamo 4-2, mislim i dalje smo ono na vrhu. Da kažeš, imamo 4 pobede, nisu imali 50% u ovom delu sezone 20 godina. Bukvalno se zapitaš da li je to, da li smo toliko dobri i da li moramo ovo da rešimo u svoju korist. Ali Bengalsi, kao Bengalsi, nemaju dovoljno talenta da pobede Brownsa. Browns imaju mnogo bolji roster i sve bolje. Jednostavno, jedina stvar se postavlja. Nemoj da grešiš, nemoj da gubiš lopte, nemoj da vraćaš Bengalsa u igru i sa tim game planom ti si pobedio ovu utakmicu lagano. Ali, ako bude bilo interceptiona, i dozvoliš Burovu da dobije loptu tu na 20-30, pa eventualno da se poveže s nekim, može se desiti da ovde Bengalsi ono. Ovo je ipak Ohio, znači ovo je bitka za Ohio. Ja verujem da Brownsi ovo dobijaju. Jer, i ja verujem. Da. Verujem da dobijaju, jer prosto mislim da Cincinnati u odbrani je dosta šupalj. Da. I da se to neće promeniti na ovom meču sigurno. I čak mislim da sam Kareem Hunt uz... možda, ne znam, 7-8 nošenje do 10 ovog drugog momka Johnsona, da će to biti dovoljno da se Bengalsi pobedi, jer onaj prvi meč koji su igrali, 35-30, da, ali hajde samo da oduzmemo onaj interception koji je bacio Baker Mayfield, na kraju, glupo, tako je, i da su taj drive nastavili da trče, postigli bi još jedan touchdown, to je bilo 10 poena ili 12, koliko već na kraju razlike, i to bi bio ono, lagana pobeda. Da. Za Brownse. Mislim da ova pobjeda sad neće biti lagana. Mislim da će doći u okviru jednog poseda. A ja isto mislim da će biti copy-paste ono... utakmica. To tako zavisi da li će Baker da igra. Ne, ja verujem da Baker igra. Samo je pitanje, kako je on to rekao, mama nije rodila Šonju. Nego, meni je pravo pitanje da li će igrati i da ne greši. Jer videli smo, ta jedna greška je mogla da dovede do toga da ih Bengalsi dobiju. Da, ali znaš koja je stvar? D-line Bengalsa nije taj. Nije, da mu stvori pritisak kao prošle nedelje Steelers, neće bacati sa zadnje noge. Zbog toga ću reći Cleveland. Ajde, vrati se kako je bacio taj interception. Je imao pritisak. Nije izašao iz džepa. Da, izašao iz džepa, bio je sam. Da, i onda je video, nije video defensivnog beka. To je Baker Mayfield. Znači, samo da se smanji greške i da se... A na toj utakmici su istrčali 200 i kusur jardi. Da, ubili znači, ja su sad ih. Ne vidim da će držati 200 i kusur jardi. Nema Chuba. Zato Baker mora da odigra jako dobru utakmicu ove divizije i ako očistiš Bengalse, ti si već tim koji može da se nada nekom play-off. Znači, ne možeš da izgubiš od Bengalsa i da misliš da ne, ideš dalje. Ne, ako izgube od Bengalsa, mislim da će to sve na dole da krene. Zato ja kažem Brownsi, jer verujem u njih. Ajde, da, Brownsi, ajde. Ali kažem, bit će uzbudljiva utakmica. E sad, prava poslastica, ovo je i dalje prvi termin, Steelersi protiv Titansa. Ima ovde dve, tri utakmice koje će biti strašno dobre sledeće koje pričamo. Prva kreće Steelers i Titans. Nijedni ni drugi nisu igrali ove sezone protiv tima koji je jednako dobar. Izgubili su bye jedni i drugi zato što je ova utakmica odložena u trećem kolu. Mislim da je sjajna stvar i za jedne i za druge što je utakmica pomerena sa trećeg na sedmo. Zašto? Zaleteo si se, razigro si se,
znači sve ono što nisi mogao zbog izostanka pre sezone da uradiš. Lepo si se razigrao, imaš dobar tim i odbrambeno i defanzivno. Trener vodi ekipu u jednoj drugoj, sad ide reality check. Kako ja vidim ovu utakmicu? Jedni i drugi će trčati, bit će dobrih dodavanja, bit će pravi derbi i jedan tim će pobediti jednim posledom razlike. To je ono što želim da vidim. Čak i da izgubiš od dobrog tima, ali da si tu u utakmici sve vreme bio, to je dobra stvar i za jedne i za druge. Jer ćeš samo iskoristiti to da naučiš, da porasteš i ideš dalje. Ko će pobediti? Ja verujem, od početka sezone ja pričam da su meni Steelersi tu top tim, jer vidim da imaju sve. Stvarno vidim da imaju sve ove sezone. Bilo bi glupo da kažem da Tennessee to nema, jer Tennessee je zvanični vicešampion AFC-a. Jako ozbiljan tim koji je takođe jako dobar. Mislim da ovo izostanak Luana sa ovom defanzivnom linijom Pittsburgha jedina stvar zbog koje naginjem na Pittsburgh stranu. Ipak je to startni levi tackle, ovi imaju trojicu brutalnih rašera, znači dvocifrenih sekova prethodne sezone. Jedva čekam utakmicu, iskreno, jedva čekam utakmicu, mislim da Steelersi dobiju samo zbog toga da će pritisak biti malo jači i da se Tennessee neće najbolje snaći. Ja kažem Titansi. Znaš kao, moja analiza je Titansi, šali se. Ja kažem Titansi zato što su Titansi po meni imali ove sezone sve scenarije. Stvarno. Scenarij u kojem zbog COVID-a ne igra top igrač, scenarij u kojem igraju sa drugom neporaženom ekipom, dobijaju ih, Buffalo Bills, da, tako. Ove nedelje, s kime su beš igrali ove nedelje? Sa Houston. Ove nedelje s Houston. Da, okej, okay, da. Preokrenuli rezultat. Produžetaju, da. Okej, okay, ali nedelju pre toga Buffalo Billsi, znači videli su dobru odbranu. Jesu. Videli su potentan napad. Jesu. Imali su scenarij u kome vode, znači imali su apsolutno sve scenarije koje si trebao, koje ekipa treba da ima do ove sedme nedelje. Steelersi s druge strane nisu imali takve scenarije. Stoji. Ako se ne varam, Steelersi još nisu gubili. Ove godine. Da. Ili da su jurili rezultat. Hajde tako da kažem. Uvijek je to bio jedan posjed, klackalica, plus 4, minus 3, minus 4, plus 3. Titansi su imali zaostatke koje su morali da jure. I opet kažem, sve ove stvari koje sam rekao zbog toga, dajem prednost Tennessee-u, potpuno si upravo što tiče Luana i njegovog nedostatka, da. Ali opet kažem, verujem Mike Vrabelu, verujem da će rešenje biti tu, što u vidu dobrog igrača, što u vidu game plana prilagođeno. Jer Vrabel je i dalje taj stari kov, game plan za svaku utakmicu. Nije ono kao, ovo je naš napad, pa će da pocepa šta god oni da rade. Ne, game plan, tako je, za svaku utakmicu. Drugo, ono, nije lako zaustaviti Derika Henrya. Nije. I neće biti lako, ali ne mogu da zaista vidim utakmicu na kojoj će on imati 130 jari trčanje. Mislim da će biti oko 80. Ja mislim da je tako. Ali biće koji taš znao. Isto mislim da je veliki problem što ako nemaš levog tekla, očekivat ćeš tight enda da pomogne, a i Jonu Smith neće igrati na ovaj. Koliko sam pročitao sve da je povreda malo ozbiljnija, da će morati malo više da ispauzira. On je najbolji bloker od tight endova u timu. Mislim da bi on tu mogao da pomogne nekom mlađem, jer ja verujem da će Watt biti s te strane najčešće sad kad je neki rezervni. Mada Batu prije odigrao brutalno. Jednako dobar. To hoću da kažem, ali, da je jednako dobro. Da, na ovom posljednjem meču Steelersa, baš sam ga prenosio, Watt je znao count Clevelanda, nevjerovatno. Svaki put je krenuo pre nego što je Baker Mayfield rekao hat i nijednom nije napravio prekršaj. Svaki put je ušao u pucanje. Da. Mislim da će na tu kartu da igra, na tu kartu će da igra kako Vrabel, se zove, Vrabel. Tako će da neutrališe njega s jedne strane, u smislu da ga malo spusti na zemlju, par kazni koje će sigurno sam Watt napraviti. Možda ne na trećem pokušaju, ali dovoljno bude na drugom, umjesto drugi za osam, nek bude drugi za tri. Da. Tebi je to odličan poklon. I druga stvar, kažem, vraća se Corey Davis, mislim da, i po meni, da, još jedna vrlo bitna stvar, sekundari tenis je odličan. Jeste. To treba reći. Odbrana, a vidjet ćemo kako će Big Ben igra protiv odličnog sekundarija. Odbrana tenis je ne stvara toliko pritisak. Sad gledam protiv Houstona, mislim Houston da ne... je dao mnogo poena. Jeste. Sa loš, ali baš, sa prosečnom ofenzivom. Ali baš zato što ovi ne stvaraju pritisak. Tennessee. Mislim da ne igraju generalno sa idejom da stvore pritisak. Oni gledaju, oni imaju... Pa to je ona odbrana New Englanda. Smisu blica. Ne, ali Tennessee ima kao dobru odbranu, ali oni daju, mislim, ja mislim da je jedna utakmica da nisu dali, dozvolili 30. Da, dozvoljavaju dosta poena. Naravno, lako je dozvoljavati 30 kad ćeš daš 35. Da. Ali protiv ove odbrane još Luan ne igra. Protiv ove odbrane, da. To je... Okay. Ja kažem Pittsburgh zbog toga i ljudi uvek zaboravaju. Pittsburgh ima brutalnu ofanzivnu liniju. Oni imaju tri Pro Bowl igrača. Istina. I Big Ben će stvarno imati vremena ja uopšte ne sumnjam u džepu. Uopšte ne sumnjam. Zato kažem Pittsburgh. Bilo je na početku sezone dosta priča da su fanovi ovako bili
ubeđeni da, da Pittsburgh nije ozbiljan tim na kontu onoga što su videli prethodne sezone, ali mislim da to ovim ljudima koji ne prate dovoljno dugo NFL, tek sada pokazuje šta znači imati iole dobro kvotrbeka. Jer kvotrbek, da ti bude rezervista koji mnogo greši, može da ti napravi ekipu koja je ono kadra za 14-2, ali na laganih 8-8. Da, da. Istina, istina. Plus mislim ali, da Pittsburgh ima... Evo ti upravo Tannehill i Mariota. Oni su bili 8-8 s Mariotom. Ali ljudi zaboravljaju, Tannehill bio dobar u Miami-u. Oni i Adam Gase, kako god da je Gase, imaju super konekciju. Ali, ja sam samo hteo da kažem još jednu stvar vezanu. Ti si rekao Big Ben će imati vreme. A šta znači Big Ben u vreme? Apsolutno ništa. On nije Patrick Mahomes koji će sa kupljenim vremenom da pobegne iz džepa, pomeri očima odbranu. Ne, on stoji dalje u džepu kad ima vremena. Pa on će eventualno onako trom da istrči 3 yardi i da padne. Ali ne vidim vreme da je... Vreme za hvatače se otvore koji imaju dobre. Okej, okay, ali mislim ponovo da to, neće biti faktor na ovoj utakmici. Tako mi se čini. Ali okej, okay, vidjet ćemo. Jedva čekam meč. Bukvalno. Ovo je konačno da imamo jedan u prvom terminu. Brutalnu utakmicu. I nadam se da će druga biti tipa Saints i Panthersi, pošto ovo drugo ne bi baš volao. Šta imamo još? Idemo Seattle protiv Arizone. Još jedan. I to ćemo sigurno prenositi, jer obično uvek radimo taj koji počinje u 10.05. U skoro 90% slučajeva, redko kad izaberemo dva, znači ovo je neki termin. Šta bih rekao, znači Seattle dolazi nakon baja, igraju protiv Arizone, prethodne sezone, mislim, i tad je bilo neizvesno. Ove sezone jako dobra divizija, Seattle je svestan da mora da dobiju diviziju, Seattle uvijek igra na jedan posjed. Odbrana Cardinals mi je pokazala ove sezone da imaju veliki problem sa quarterbackovima koji malo više znaju i koji su malo više komforniji u džepu, van džepa. Prvo trčanje Seattle, ne znam kako će Cardinals i to da zaustave u potpunosti, jer vidi se, imam, na primjer, što je rekao Šone na utakmici, nije video Simonsa tamo do četvrte četvrtine, nije, jer nema pravu upotrebu. Znači, oni igraju sa Jordanom Hicksom kao jednim linebackerom. Znači, bukvalno je on izgurao Simonsa koji očigledno mu je preveliki zalog i da uči za dve, tri pozicije. Dok ga neko ne bude stavio na jednu i rekao, e, sine, igraš to, ja mislim da on neće, jer jako je teško. Ti si došao s kola da si navikao buduš playmaker najjačistom na svetu, dolaziš ovde da apsolutno ne znaš ništa, da su svi brži, jači. I znaš, pogubiš se. Ponekad ne treba da veruješ ono što vidiš, to je, uvijek se priča mladim igračima, nemoj da igraš na igrača, nego veruj u to što ti je trener rekao da je treba da budeš. Tako ćeš manju grešku da napraviš. On je pravio greške i sad ne igri. I mislim da na ovoj utakmici... Loše se stajemo. Da, nije, ne, polako, bit će. Veruj mi, bit će. Ovo je, na primjer, utakmica gde bi on mnogo značio Arizoni. To je ono što ja mislim. Jer mislim da s ovim hvatačima koji imaju, da su jako dobri Cardinalsi što se tiče defanzivnih bekova, to smo videli sad na ovoj prethodnoj utakmici, da imaju cornerbackove za Metcalfa, za Lockett-a, taj tendovi i slotovi će igrati veliku ulogu. Nisam si, Jordan Hicks je meni jako spor running back, ja ga znam. Linebacker, ja ga dobro znam iz dana iz Philadelphia, da ima problema sa running backovima i taj tendovima u coverage-u. Seattle to može da iskoristi, jer lopta Russell Wilsona su jako precizne, ima Disleya, ima Grega Olsena, može da ubaci još nekog hvatača da ga izmisli, kogod daje, nije bitno, bitno je da mu ubaca Wilson. Ti bi tako Simons koristio, ja bih koristio kao špijuna na Wilsona. Jer mislim da je fizički dovoljno atlete da onda isprati sve. Ja mislim da ti ne treba. Wilson bi ga anulirao. Tako je. Wilson ostao u džepu i samo bi iskoristio to. Tako je. Super, ti si na 3 yarde, odlično, sve iza tebe je slobodno. Bacam ceo dan po sredini pre tebi preko glave. Iskreno, zato mislim da nema potrebe, ono, ako hoćeš da radiš taj spaju, to ono, Lamar, ti kod treba koji trče. Rasa trči samo kad je sve zatvoreno, ono, i kad mu je dato sa 6-7 yardi. I on opet trči da bi bacio. To je tačno. Da. On stvarno trči, vrti se u krug, kupuje 10 sekunda, znači ono 5, znači jedan backdoor, drugi backdoor, pa ajmo roll out do poslednje sekunde. Osjeća pritisak odlično. On traži hvatača do poslednje sekunde. Tako je, tako. Tako da ja dajem prednost ovde Seahawksima, mislim da će meč biti dobar, pošto Seahawksi nemaju tendenciju da gaze. Da. Oni će to igrati onako dovoljno da se to pobeđuje, ono plus 3, minus 4, tako će biti klackalica do nekog samo kraja meča i onda će biti da će Arizona umeti da privede meč kraju ili ne. Mislim da još uvek nisu na tom nivou i ako budu znali da će to biti splet nekih povoljnih okolnosti za njih, tipa neki fumble od strane Seattle, tako nešto. Da, i ono što je meni zanimljivo, eto, kao što si rekao, Mari kad igra loše, Kenyan Drake igra dobro. Mislim da je na ovoj utakmici potrebno da svi igraju dobro, obojica, tako, jer na drugoj strani ja verujem da će i Carson i Wilson igrati jako dobro.
I onda sve ono imaš... I Metcalf, da, ovde imaš Metcalf, Lockett, ovom imaš Larry Fitzgerald, imaš Hopkinsa, znaš. Ima tu materijala da ovo bude pravi derbi, ja verujem da ćemo to gledati. Iako, kažemo, pričali smo da Arizona nije bila ono u blowoutu prethodne sezone, ni u jednoj utakmici. Jedini blowout prethodne sezone baš bio protiv Seahawksa. Šta ti kažeš, Vanja? Seattle. Znači, smo jednoglasni, okay. Dobro. Idemo dalje. 49ers protiv Patriots. Ovo ide sve bolje, bolje. Uf. Znači, ovo nam je drugi meč Patriots s njihovim sekunderijem. E sad, jedini problem, ti si rekao, ofanzivna linija je toliko napredovala nakon onog što su pustili Miami-u da bude jedna od najdominantnijih front seven ekipa pre dve nedelje. Znači, totalno druga priča. Novi dan, novi list. Sve su okrenuli u ovoj utakmici protiv Ramsa koji, ono, možemo kažem, ima mnogo bolju defanzivnu liniju od Miami-a. Znači, bukvalno su anulirali, gledao sam, znači, Donalda uvek u double team, uvek prave i sva trčanja, sve je bilo kako treba. Protiv Patriotsa mislim da to može da se desi, jer ako u jednom trenutku to ne bude radilo, i ako se oslone na Jimmy G-a, da bunari tamo u ovom sekundariju Patriotsa... Koji ga poznaju. Realno. Ne moraju da ga znaju, mislim. Bukvalno. Da. Ne moraju, ali slažem se. A znaju ga. Može da bude katastrofa za 49ers. S druge strane, odbrana 49ersa ima malo problema kada je u pitanju da se odbrani trčanje, što Patriotsi bi trebalo da rade mnogo. I opet, u ovoj utakmici, ja verujem da moramo da damo projekcije, ali će odlučiti ko bude bio bolji što se tiče izgubljenih lopti. Ne, izgubljenih lopti. Jedna izgubljena lopta više, gubiš utakmicu. Mislim da je to, znači, jedni i drugi nisu savršeni tim i jedna izgubljena lopta može sve da ti okrene. Naročito to gde je izgubiš. Ako izgubiš na polovini gde može da donese poene, to može da bude propast. Znaš kako ja mogu doći do toga ko mi dajem prednost na ovom meču? Da analiziram poziciju poziciju. Quarterback, Patriotama dajem prednost. Ofanzivna linija, San Francisco dajem prednost. Trkači, tu su mi prilično izjednačeni, ali uz ovu ofanzivnu liniju moram da dam ipak San Francisco prednost. Znači to je već 2-1 za San Francisco. Što se hvatača tiče, ponovo San Francisco. Kittle, realno, X faktor. E sad, idemo u odbranu. Što se tiče D-line-a i tog nekog front sevena, dajem prednost Patriotama ipak. Da, stvarno? Da, mislim da su uigrani. Jer ovi su ipak pretrpeli dva ozbiljna udarca u vidu oba enda koji su otišli. Tako da, tu dajem prednost Patriotama. Što se tiče sekundarija, dajem prednost Patriotama. Tako da mi je to opet 3-3 i opet ništa nisam rekao, ali ću... Hvala. Ali ću reći New England samo zato što mislim da će Cam Newton da iznese to na svojim plećima. Ja kažem San Francisco da što baš mislim da će odbrana igrati bolje, pogotovo taj front seven. Baš nezgodan matchup. Znači, da, s Pilokim drugi da igraju, jedni drugi rekao bi da će pobediti jedni drugi. Trčanje biće baš ono... Da. Znači, kad gledam trčanje, ja u to trčanje moram da uračunam Kemo koji ima tu 70 yardi puta. Da, da. Uvijek je to neki read option. Ne verujem da će se uopšte 49ersi odbraniti od toga. Samo vidim da će jedan i drugi quarterback baciti po jedan interception sigurno. Znači, to je nešto što ubeđen sam i samo je pitanje da li će neko imati dva. Lepo mislim si rekao da sam. Fred manji... Warner mora da bude tu... Dobro, Warner lepo igra, da. Sve je to u redu, ništa nije diskutabilno. Ali samo... mora da igra više toga sad za ovo. Ja, igra lepo, mora igra bolje. Mislim da si lepo miksa sumirao da manji broj turnovera definitivno to je tako ti pobeđuje. Ajde, reći ću 49ersi, jer mislim da će Shanahan ozbiljno popričati sa Garoppolom da isto bude ovo dosta protrčavanja iza. Verujem da će i Debo Samuel i Ayuk i Kittle imati veliki broj ovih trčanja iza linije scrimidža, svipova i naravno Jušček. Mislim da s te strane ofanzivno oni mogu da iznesu malo više od Petrovica koji dalje kubure onako s playmakerima. I eto, to je ono, naravno, sve će može da me demantuje ako baci dva intersepšona ono momentalno. Istina. Ali ajde da kažem. Ja ostajem pri Patriota. 49ers. Nastavlja se i ovo će biti dobra utakmica, ako možda mnogi ne misle tako, Chiefs protiv Broncosa. Divizija je. Da. Divizija je, Loki igra i Broncosi su dobili utakmicu, deluje da su onako spremni da iskorače, s druge strane Chiefs mnogo dobar tim, ja verujem da su oni favoriti, ja verujem da oni dobijaju ovo, ali uvek je protiv Broncosa kod njih na jedan posjed. Nikad nisu oni oduvali Broncose. Bez obzira kog god ovi bili slabi, kog god igrao quarterbacka, znači to je jedan posjed. Tako da mislim da neće biti loš meč, mislim da će biti zanimljivo i uzbudljivo gledati ovo, ali kažem Chiefs. Isto Chiefs. Ja očekam Bela da vidim. Kažem Chiefs, ali rekao si Broncosi su iskoračili i da su bolji, jesu, ali nisu spremni za ovo. No, za ovo niko nije spreman. Mislim da će biti oko 10. Dobro. E sad ide utakmica koja će verovatno Vanju obradovati, pošto Chargers igraju protiv Jaguarsa, 1-5 protiv 1-4. Ja kažem Chargers, zašto? Svaka utakmica na jedan posjed
protiv mnogo boljih protivnika, znači Herbert je morao da igra protiv Drua, protiv Toma i protiv Mahomesa i sad mu dolazi Minšu. E sad, ako je mogao na jedan posjet s ovima i da izgubi na ono jedvite jade, pa čak i u produžetku na kikera, onda bi trebalo da pobedi lagano Jacksona. Slažem se. Ono što nisam vidio kod Herberta, i to su dobre vesti za Chargers, to je da on neke meče kaže lagano ovo smo dobili. Ne, on svaki meč je ozbiljan, svaki meč igra ono pedal to the metal, što bi rekli, znači u maksimalno spreman, daje sve od sebe i zato mislim da će Chargersi ovo pobediti. Prosto za Jaguars sezona kreće na izbrdu i to je to. Dobro. Slažem se. Neće ništa da doneće malo rešen Chargers. Dobro, idemo dalje. Buccaneersi protiv Raidersa Sunday night. Veoma zanimljiva utakmica. Da. Raidersi su već skinuli skalp Saintsima. Tako je. I dolaze. Mislim, imaju dovoljno materijala. Vidjeli smo da Derek Carr mnogo lepo igra sad kad ima vertikalnu opciju i ta vertikalna opcija je zdrava za ovu utakmicu. To može da ih raduje. Dobro trčanje. Tight end koji je ono top hvatačka opcija. Lepo je, izgleda zanimljivo, je sad ono što nije dobro nikako za Raiderse, što treba reći, ali popravljaju polako, ali sigurno, jeste odbrana od pas igre. Vide se tu dosta mana. Sa pass rush je jako dobar i on pomaže malo tim defanzivnim bekovima koji na momente se onako baš pogube. I protiv Chiefsa su odigrali najbolju utakmicu i ako ponove još jednom, ja kažem ok, legitimno je, ali uvek mislim da postoji neki upset. Znaš, protiv nekog odigraš dobro, a sledeće nelje se vratiš na ono staro, a to je da si pogubljen. Jeste. Divizija je, ono da je divizija, ali nije, ovo je ono, tim Tampe koji ima hvatačke opcije, koji može to da iskoristi. Ne znam, reći ću Tampa, jer mislim da su oni u ozbiljnom zaletu, ali ne bi mi uopšte čudilo da Raiders je dobio ovo. Ja kažem Tampa i pre svega to što je Jimmy rekao da Trent Brown neće igrati. Da. I mislim da će sad napokon, ovo što si pričao, će Barrett i Jason Pierre-Paul napokon iskočiti. Imati brutalan meč. Kako ja to vidim, ključ da se da pobede Buccaneersi, odnosno da zaustave napad Raidersa je da se zaustavi trčanje i tu nema govora. Sekundari Tampe pokazuju da je sve bolji i bolji. Ovaj prošli meč protiv Tampe je sasvim dobro merilo da negde povučeš neke paralele sa Raidersima. Nisu to dva ista tima. Waller je mnogo bolji tight end nego što je Tonjan ili bilo ko u Green Bayu. Ruggs je bolja vertikalna opcija od bilo koje druge koje Green Bay ima, ako izuzmemo Devonte Adamsa koji je tu jedan i trenutno jedini kao hvatač. Tako da mislim da će ključ biti zaustaviti trčanje. Da li to Buccaneersi mogu da urade? Mislim da na papiru mogu, u realnosti vidjet ćemo kako će to izgleda. Kao što je Vanja rekao i ova informacija da Brown ne igra, stvarno dosta utiče. Tako da ja tu dajem prednost Buccaneersima. Je, i još jedan dodatni razlog je što Raidersi očajno brane duboka dodavanja. Da. Znači Abrams i ovi ostali u sekundariju, ono, Bože me sačuje. Ne, mene je stvarno čudi. A mislim da će to trebati, izvini, da će taj meč biti odličan za Tampu da sada nastave ono, pazi, Evans, jer svi smo rekli rovit je, mislim da će ovo biti meč da će onda pravi separaciju od ovih DB-eva, nisu oni neka elita. Nisu. Godwin već će da radi šta dobro radi, Gronk se polako uključuje i ono, mislim I trčanje dobro. Tako da zbog svega toga mislim da će tamo pobediti. Samo zbog tog sekundara, mada opet da. I oni mogu, ja kažem, mislim da je glavni razlog zašto su Chiefsi bili toliko loši, sjajan rush. Sad, Brady se isto ne snalazi na dobar rush i ali, pitanje je koliko mogu Raidersi u dve utakmice za redom da rašuju toliko dobro. Ako game plan bude bio, a vrlo moguće da će biti, da ono, Brady baci loptu za 1,75 sekundi, nema tog raša koji može da stvori pritisak. To ja ne vidim da Kara da će ponoviti ovako protiv Kansas City. Kara igra jako lepo, verujem. Ne, igra će. Ono ošte nije problem. Da, igraće tako, igraće on dobro i ovaj meč, ali mislim da će razlika biti sekundari. Sekundari Raidersa je rupa. Da će se razlika napriti u sekundari, aj tako da kažem. Jer neće baš lako biti ni zaustaviti Josha Jacobsa, iako nema Brown. Da, njega kao zaustavljaš jer on ima šta 3 yarde po nošenju. On 3x3, koliko ima lowdown na kraju, ima 70-80 yarde, ali pojede mnogo vremena. Tako je. I najveći, ono da kažem, bedak za Tampu jeste da Tom Brady i napadači sedi. Koji ono dobijaju i taj secondary, ovako 8 minuta. Ono, 8 minuta se hlade, ovaj sa ložom, se hladi, ovaj da. Sa skočnim globom se hladi, znači trkač ne ulazi u ritam, Brady ne ulazi u ritam, godine se 43 godine. To je ono najbolje što Raidersi mogu da dobiju ovaj meč. Vikings i Ravens i Colts i Dolphins su na baju, a Monday night nam je Bersi protiv Remsa. Bersi protiv Pazi Remsa, Bersi ja kažem, ja, kažem ne mogu više da, ono, sve kaže ne, nikako Bersi. Ali ovaj, ja mislim čekavao se da samo ali samo jedno ću stvar da kažem. Jared Goff je grozan. Jeste.
kad ima bilo kakav raš, a samo mu dolazi možda najbolji raš. Ali sad uzmi u obzir još jednu drugu stvar. Kako će Foles da igra protiv ove odbrane Ramsa, pošto i ta odbrana Ramsa je ozbiljna. Da, ja vidim Donalda koji će sekovati tu često. A evo ja ću odmah ti kažem. 12, ne, 13. 15, 13. 9. Pa to mi je Lopi bilo prvo, da, ali da, tako 13. Pa ne znam, ja ću reći LA Ramsey. 15-13. Gadno će biti, gadno će izgledati, realno. Biće ružno, da. Biće. Ali dobro, Donald igra kao defensivni igrač godine, opet, stvarno, igra brutalno. Jeste, i baš zato mislim da, sad ovako da razmislim, znači, ok, Goff očajan pod pritiskom i protiv ovakve odbrane Chicago, sve to stoji. Ali mislim da je Goff naučio da ne prodaje tako lako lopte više. I da je to dobra stvar za Ramsey. S druge strane, Foles ume da proda loptu bez problema. Trčanje, videli smo da su odustali od njega, nema ga. I mislim da ta kombinacija protiv ovako, ove odbrane Ramsa, koja je po meni odlična, zato dajem prednost Ramsima. Jer pre vidim da će Goff biti sekovan, nego da će prodati loptu, a Foles će pre da proda loptu, nego da bude sekovan. A ja baš vidim ono, da će Chicago postići defanzivni touchdown. To mi on u glavi da, sve. Da, ako se to bude... Njihov secondary, znači koliko kidiše na hvatače, na loptu u poslednjih par nedelja, naravno sve posledica tog raša da je quarterbackovi koji ne greše. On i Baltimore. Tako je, koji ono, ne greše quarterback, ali pod pritiskom da kompletira nešto što je lagano, što vidi, oni im daju tu šansu i onda dolaze do osvojene lopte. Nekako vidim to i bukvalno taj jedan touchdown je jedini koji i vidim, ono, eventualno da bude 2-3 touchdowna na utakmici. Teško. Mislim, jeste smešno, ali mislim, već sam gledao 19-11 Chicago Coltsi. Da. Ali previđati jednu veliku stvar, za što se Ramsa tiče, to je play action. Znaš, biće ga i tu će, ne znam, ja da kažem Ramsa. Biće play action, ali play action sve manje i manje je verovatnoće kako trčanje ne ide. A stvarno proti Chicago trčanje ne ide. Istina. I taj play action će otići. Tako, još on je dozvoljavio touchdown u end zoni, stvarno. Da, mislim, ko voli odbranu i ko hoće da gleda jednu kliniku defanzivnu, da. ovo je utakmica. Rovovska znači, bitka. Da. Bukvalno, bit će linija skrimica. Sigurna Soldier Field. Igra se, ne, u LA. SoFi. Da sigurna Soldier Field, to je bila priča filmska. Bukvalno. Ovako nije, ali opet. Biće zanimljivo. Ja svakako, šaljem moje pikoje tebi. Ramsi imaju 4-2, Bersi imaju 5-1. Sam misli, 6-1 od prve divizije. Da, svašta može da se desi. Dobro, to je to. Sve smo ispričali. Dali smo naše prognoze. Vi pišete vaše prognoze slobodno. Što se tiče ovih komentara, nadam se da smo odgovorili na ono sve što smo mogli. Pa na što je bilo, tako po meču. Tako je, vi nastavite slobodno, dopisujte. Sad kad smo live, to ste hteli. Raspravljaju se jedan između sebe. Pa dobro, to je super. Znači, dokle god se priča o američkom futbolu. Pokrenemo diskusiju, tako je. Pokrećemo diskusije i naravno uživajte. Eto, opet imamo četvrtak, imamo ponedeljak, sezona se nastavlja, niko ne igra zbog COVID-a, znači sve je u redu, svi ćemo, igra se sve, uživamo u NFL-u i do sledeće nedelje. Veliki pozdrav. Pozdrav.